Hola, hola, dobroveče svima, dobri ljudi, pozdrav za vas. Shadow, prvi, pozdrav Shadow. Nikola, pozdrav Dora, Djesi, Amidžić, pozdrav Gimeru, pozdrav Nemanja, pozdrav Kadire, pozdrav Samire, pozdrav Goce, pozdrav Stefane, pozdrav Kone, čao, čao, Hari, pozdrav. E, ako igraš na Paname, idi kod... A nemoj ti me govoriti da ja idem, to nije onda zanimljivo me tako igrati. Renata, pozdrav Vičeru, evo i tebe, dobrodošli ljudi na moj live stream. Kako ste? Kako smo večeras? Ste dobro? Jesmo dobro, počinje opet s GTA, tako da pripremite se. Niko, pozdrav, gledamo se kasnije kad dođem kuću, u gradu sam sada, može Amidžiću, pozdrav. Gdje si Niha, evo me, plavko, plavko, blu, pozdrav. Jesi povratila audio? Pa imala sam audio, nije mi ga niko ni uzeo. Nemanja, pozdrav, Niko, pozdrav. Bilo je obaveštenje na serveru. A, dobro, Kone, vidjet ćemo kad uđem na server, ne znam, nisam ulazila od sinoć. Vičeru, kako si mi Vičeru? Nemate, nemate. Dobre ove bubalice, a? Malo. Nisam dugo slušala ovakve pjesme. Ajmo, lajk, ko nije lajkao, sad ko se nije sabao. Ajmo, ajmo. Migonja moj, di si mi? Pozdrav Migonji. Jugo, pozdrav. Jesi mi dobro? Pa jesam, još me malo grlo od zeza, ali pijem čaj opet. Hvala ti Nikola, hvala, hvala hipsterko. Viktore, pozdrav. Jučer nećeš ni da pozdraviš. Ma kako, gejmeru, ja svaki put tebe pozdravim. Nisi očekivala live, ma kako to? Dobro si. Dobro je onda dok si dobro nećemo kvariti. Neka tako i ostane. Tepeksu, pozdravi za tebe, dobrodošao. E ovako idem ja odmah lagano. Ma Neške! Ja ne znam, Neške, ja si ti stvarno malo, fiu, fiu. Dođe tu na server i ništa, ja ovo, ono odmah Lidija. Ne vjerujem. Martine, pozdrav. Connected. Što igram? Igram Igonja Panama, Panama, vidiš ovaj naslov streama. Stvarno me ljutiš, Salih, pozdrav za tebe, dobrodošao. Zato jer si streamala jučer dugo pa sam mislila da nećeš par dana, ali čuda se, tako je, čuda se događaju. Ne, ne, ja sam ljut na tebe, zašto si ti ljut na mene? Na mene da neko bude ljut. Nema PUBG ovih dana, nema, idemo samo jako, napadamo GTA, moramo napraviti reda. Gdje si Nikola, pozdrav Nikola za tebe. Dare, pozdrav, di si Anja, draga Anja. Kako si Anja? Večeras, mislim, ne znam kakva će biti situacija na serveru, ali tko je jučer pratio, moramo se izboriti za svoja prava. Bon, pozdrav za tebe, Tomo Gameru, pozdrav za tebe, dobrodošli ljudi, idemo like, ajmo do 100 lajkića i palim GTA. Ma koji PUBG, samo GTA, samo GTA. Nas je bila pijaca, mogla si da kupiš dobro auto. Imam ja kone auto, nema veze, dosta mi auto, imam 3 auta. Anja, pijem čaj još, ali ide na bolje. Šta je lufte, šta si mi tužan? Radovanović, pozdrav za tebe. Vidi Anja, šta odmah napadaš Nikolu, pusti je. Durmeksu nije još skroz, ali na dobrom smo put. Pijem zato čaj. Omeroviću, pozdrav. Nema PUBG-a. Prešla sam tu igricu, nema više PUBG-a. Gdje si, bro, Stex? Evo mame. Evo mame, sinovi moji. Kako se drže police? Ma pušti ti moje police, drže se. Šta ćemo s pacom? Salih... Paco ne zna šta ga očekuje, tako da moram se susresti oči u oči s njim, ne vrijedi drugačije.
bukvalno objasnila kako PUBG igra sad GTA, tako je Durmexu. Hej, pa ja sam tebe već gledala, Nigi, da li si možda trenirala rukomet? Da, trenirala rukomet pola svog života. Vi odakle si ti, V1? Ide otkaz, vidjet ćemo šta će biti. Hoćeš policiju, ne bi još u policiju. El mi ne idem GTA igrat, neće biti večeras PUBG. Igraš li Among Us? Igrala sam, ali ne da mi se sad igrati jer me grlo zeza, moram tam puno pričati i objašnjavati s ljudima. Slavonski Brod. A šta i ti si, s tim muško žensko trenirala rukomet, šta ne kužim. Evo viš kak je mal svijet. To je samo faza, uvijek se vraća. Da. Evo, Luft je skužio. Stari lisac je skužio. Pazi, ako ne dobiš ono što budeš htjela, otmi ga. Ne znam, vidjet ću. Bog domaćice, di si jaka, di su masline? Kone, pa de polako, ti bi odmah u mafiju, ti bi odmah ovo, polako. Polako. Kaj je meni bog domaćice. Evo, javlja se Lidija. Da, kako se zoveš ti, V1? Hipsteri. Dobro. Evo, gdje sam jučer kad je Zorica sletila. Trixi, pozdrav za tebe. Evo, dobro smo. Samo da vidim. TeamSpeak. Ovo nismo dugo slušali. Ma di si brzinac, legendo? Imam rođake. Kao da to nemu mrak. Di si Neđo? He baby, he samke. Kad nismo zajedno, kao da to nemu mrak. Vidi, promijenili mobitel. Nije više iPhone. Pola, di si? Ništa, evo ljudi, krećemo s GTA. Tako da, tebi treba sestra, ti bi da me merkaš, ja plešem. Ajmo ljudi, 100 lajkova, ajmo. I po, ko još iz SBA? Pa ja sam iz SBA, Trix. Ali neki V1, ne znam ko je to. Zovi je ti Hani, ajmo! Nešto da dam. Neki super talent. Kidamo, di si sami? Evo, me srce ušao zbog tebe da ti se javim. Vidim kako si, a ja ništa, jeli Neške? A ja ništa. Ognjene, pozdrav. Vuk, pozdrav za tebe, hvala ti. Odjavim se poslije, može. Budalu od križ... Trixi, pa ne znam na koga misliš. Mišiće da otvoriš vrata i pokažeš se, ti si tako ja. Pana. Evo neki zekonja, neka živina ovoda. Pa za sad ništa, juče me ignorišeš. Ja Neške tebe, jel stvarno, jel to moguće? Dino, pozdrav. Jel to moguće, Neške? Ali nešto vam se ja baš da si ti naš pisao.
šta me srubi uho. Ja sam sad malo zatečena ostala. Neške. Koliko godina imam? 25. Oli strima da ujutro, oču Vuk, samo za tebe strimam da ujutro. Da zovem taksi. Ma uzet ću ja sad auto večer, samo dok... Kako je sila? Di si zvone? Pozdrav Ivan, evo dobro je. Zika se budi 8. Ne znam kad se budi, ali... Šta ovaj ne dolazi po mene? Di si Supreme? Ola! A di si amigo? Evo me... Sad ću doći. Jel ideš po mene, a? Idem, naravno. Ajde, čekam te, Ajde, čao. Izvini što smaram, a šta ćemo sa moderatorom? Nećemo ništa sami, šta ćemo? Ne znam kakvi super talent se održava. Kako grlo? Pa dobro je, napreduje kako je bilo ovih dana. Prolazi. Koliko uopće ima igrača? 60. Joj, Neške. Nije još trava narasla. Nije kosila, ne brini. Muhamedu, pozdrav. Na kojem si serveru? Pročitaj Stefane naslov i sve će ti biti jasno. Može, Dino, ajde, čekamo te. Tebi je rođendan, Viktore. Opa, sretan ti rođendan onda. Hello, Šumi. Kako na novom poslu? Pa dobro je, ide. Nešto sam htjela još reći. Na kojem kompjuteru streamaš? Vuk, imaš dolje sve u opisu. Da, to sam htjela reći. Kenane, pozdrav. Vidite naslov streama i sve. Dušane, pozdrav. Ola! Pa di si, druže? Jesi dobro? Dobro, ti? Ma ide. Pa, gdje ti ona bijela majica? Malo presvukao se. Zašto? Što si radio? Ma ubio jednog lika, pa. Pa šta ti je to krvavo oko ispod? Kakvog sad lika si opet ubio? Ma ne znam, nervirao me. Nešto me jebalo. Pa šta si ga odmah po kratkom postupku, a? Pa hvala Bogu. Pa mislim, kako to tako, ej. Pa neću se valjda molit pred njim. Pa nećeš, ali brate, zašto odmah metak u čelo, pa je s kamion? Zato nije slušao. Joj, ajmo, kaki super talent, šta si rekao? Ma ja nemam talent, tamo u onoj areni, aj vozi, moram nešto u glavi samo. A gdje mi označi, aj može. Jel ti lijep auto? Pa može i bolje. Može bolje, a. Javim ti, Miša. Kristijane, pozdrav za tebe. Eto ga, vozi. Evo me za pola minuta. Ajmo ga, može. Pazi, drifta malo. Brate, pa malo više drifta. U mojim očima... Marković, jel ti vidiš ovo? Samo kad u zavoj skrećeš, pusti gas. Ovako na ravnici moš pun gas. Ovo sve ludo. Kaži mi ti, hani. Plavuša se vratila, pa da, vraća se polako na stara. Ma samo jako, Markoviće. Bravo, Neške, prozivaj me. Jel to znači sad, kao što ti užar nisam doživjela, da me prozivaš? A ja te uvijek pozdravim, nemoj tako. Ritske, pozdrav. Ivane, pozdrav. Ljudi, ajmo do 100 lajkića, sabića, ajmo. Kenan, hvala ti puno. Tim lijepim riječima. Gas. Kad će PUBG?
Nema večeras PUBG-a. Nikola, hvala ti. Sam pozdrav. Ljudi, ajmo, bacite sub, zovite mame, tate, bake, didove, bratove, sestrove. Pa jesi čist? Alo? Alo? Je, retarda. E, šta bilo? Nešto se derala? Ma neki kreten s motorom se zabio. Ja ven ga ja, ma ne ves. Hoćeš rati policiju, ne vjerujem. Slobno daj ti gasa, imamo mi repair kitova, popravit ćemo ako treba. Ma strah mi. Čega te strah? A tvoj komšo, to tvoj komšo zvoni. Stavio sam mu danas turbo i motor, pa tako da. Čujem ja da je on negdje iz Slavonije. Nice, nice, ide, gazi. Ide gas, ide gas. Diablo, hello. Koji cringe. Hvala ti, Albin. Šta ima kod tebe, nema te jutros, nisi bila. Pa spavala, da, jučer čitav dan, bila vanje, lunjala, imala... Znaš sam kakav je dan bio naporan u stvari. Da, da, da. Ne znam šta ću. S onim ludim, zorcom onom ludom. E, jesi ju vidio možda? Ma nema ju čitav dan. Ha, nemam pojma, morat ću ju zvat na mobitel da vidim ili spava. Pa... Ne znam. Andreja, draga. Ja sam ga zvao, ne javlja se. Aj, vidit ćemo. Na onoj aplikaciji je rekao da će na večer doći tek. Aha, aha. Da, da. Pa bome ovo okreće, jesi ti nove gume stavio? E, dobćeš ti neške i ti i Lidija s ovim. Sam se vi udružite. Hello, Nagano. Jel igraš pa na mi? Ne, Domino, ne igram. Hoćeš da ja vozim? Pa, malo sam u glavi dekoncentrirana. Evo, dobro, tu smo. Evo, tu smo. Tu smo, tu smo. Zorica, pozdrav za tebe. Gas, gas. Op, op. Opa, opa. Ide gas. Samo ga gore na parking treba staviti. Aha, i onda će na security pretrest. I to valim... lijevo, lijevo, lijevo. Jo, jo, jo. I onda sad vamo gore lijevo na parking. Aha, aha. Pazi, pazi. Eto ti ga na. Ima dosta ljudi. Poskupilo se bagre. Stigli smo živi. Gdje si, Šile? Sad će pacu grad. E, paca, šta ti se sprema? Dobila je onal, ne izgleda se. Ajmo. Šile, hvala ti za sub. Dobar auto, dobar auto, skoro pao na. Digni ruke, samo imaš dobro telefon. Dobro dan, dobro večer, gospodje i gospodine. Dobro večer. Kako ide? Išu ti to fuš patik, ostrogati. Kad će najbolji PUBG na Balkanu? Ne znam, Zone, malo igramo sad GTA. Emire, pozdrav, Edina, pozdrav. Neko nema leba da jedu, šta me gledaš da li je fuš? Pa naravno, naravno, to je. Pozdrav svima, ljudovi. Šta je ovo, Bane? Ne znam šta je. Idemo vidjeti šta se događa. Čekaj, znaš šta je novo? Kiša pada, trči, trči. Aha, trči, trči. Ko puca? Ma rješavaju ove po kratkom postupu. Pa šta je ovo? Nema vez. Šta sam htio reći? Vidiš šta je novo na meni, vidiš lišt? Pa... Osim majice. Hlače. Ma kakve hlače? Šuze. Ne, ne, ne. Rukavice. Pa... Ne, ne, blizu, blizu. Pa... Tetovaže jebude. Pa te, okreni se. Ha? Po mojim očima... Ne vidim. Jebimo Miša. Ništa onda. Dobar dan. Dobar dan. Mi smo ovdje bodi gledali. Znamo vi, znam. Znam. Šta treba, jel treba išta? Ne treba ništa, samo ako nema gledalca to da odmah napomene, možete samo dođite dole nešto izvoditi ako hoćete. Eto ti ga na. Neću pološi znači, to znači kao inat svime. Pa tako nekako. Ako imate krute, neku mrtve. A zvone, ako ne diraj mi zvone. Ako imate nešto što bi htjeli pokazat, možete doći dole. Pa mogu, ja neću, ajte, šutit ću. Šta? Neću ništa pokazivati. Ček, šta je on rekao, nisam baš ga slušao. Ja ću pokazat, skuda moram ići. A ne moš dolje biti ako, ne moš dolje samo gledat, već moraš nešto i ludirat se, šta ja znam. Pa ajmo pjevat, ja znam pjevat.
Ajmo, ajmo, ja znam pjevat. Da, ajmo. Ja ne znam pjevat. Pa nema veze, ajde, ajde idemo. Pa šta ću ja radim? Eto ti Gajna. Ajde idemo zajedno. Alo, ajde prođi, dobit ćeš... Eto Gajna. Ajde tamo idem. Blaša Blaša. Ajde tamo kad sam rekao. Bravo. Max, pozdrav. Pomjeri se. Kolega, sad ću se. Ja idem pjevat. Ajde, ajde, idi, ja ću te čekati. Ti da pevaš, a to moramo slušat onda. Ajmo, ajmo, dobro večer. A to ti gade. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer, brat, sestro. U brate, braco moj, pa šta si ti obukao se tako? Ma brat, slušaj. Hladno mu je, hladno. Pa ko se mirac? Nije hladno, brat. Ne, bomb squad, brat. Kao se mirac? Sestro. Bomb squad. Nemoj da poletiš, brate. Vidjet ćeš, brat moj, kako sam, spektakl sam priredio, brat. Jel mogu ja ovaj tu proći? A, slobodno, sestro. Da, malo. E, vozač, uđe. Evo me ga za, hajde. Brat moj. Se nikog ne pušta se, daj njima po jedan radio. Važi, brat moj. El, izvinjavam se. Imam radio. Ti brat isto imaš, moj. A? Daj, ko nema, da, čuju oni mene, brat. Brat moj, izvinjavam se, brat. Dobar dan. Kako? Evo, izvoli. Mogu ja? Da ti dam onog... Brat moj, cigare koja mi izvoli, pokažemo značku pa da uđemo. Imam. Obezbeđenje je na radiju... U redu. Da li treba znači? Evo, izvolite, kutim cigara. Uzu sam vam Marlboro, nadam se da vam paše. Hvala. Obezbeđenje, dođu vam. Idem dole... Idemo pjevat. Treba radio. Ne puštam nikoga. Vi samo čekajte ovdje, nemojte dole. Vrlovatno, tamo dole. Alo. Ne. A još je auto. Ajde, uđi. Dićete vi, nazad na vrata. Neko je pucao, brat. Znam, čuli smo i mi, ali se nije ništa, nije niko. Ajde, samo ako možete da napravite guž u ođe, nego šta? Možete. Ti možeš da puštiš. Lazar, pozdrav. Ma neću, polagat vozački, nema šanse. Kolega novinar. O, brat, što pucaju? Dobran, gospodine, ima jedno pitanje. Sad ima ga svagdje. Jel danas ja imam talent? Šta? Jel danas ja imam talent? Jest. He, dobro. Ne brinj se. A zašto ja mislim, danas ja nemam talent. Imam viška dva radija, kome treba, tu sam. Neka ih kod tebe, pa ćemo ih posjeti samo. Gospodine, ali mogu ja ovaj proći kroz ta vrata ili... Ne možete, nama će dojaviti kad mogu novi doći, gospođo. Aha, oprostite, dobro. Jeste vi kandidati, vi se hoćete takmičiti ili... Da. A po redu, idete po redu. Znate koji bi to cirkus bio dole ovaj, da idu svi zajedno? Ma znam, ali vidim da idu preko reda, pa zato pitam, ja čekam u redu. Aha. Evo, gospođice, pre mene. Ko bude prošao preko reda, prepću ga. A ne, gospodo, imam jedno pitanje. Ima neko možda hrane? Neške! Joj, Neške. Alo, ko učestvuje u ovome šovu? Ajde, ti za mnom ako učestvuješ. Čuješ ime? Za mnom ako učestvuješ. Da, dolazi. Gospođa je prije nje. Alo. Da, gospođi. Ovo je stvarno neko. Ajde, gospođo. Zašto to držite u rukama, gospodine? Ajde. Pa, a vidite da je lud. Da. Zbog čega to držite? Gospođo, možete dole ići izvez vašu tačku i to. Evo, ko ima dolje ovdje sve? Ajde, polako, pratite me, gospođa. Evo ide prvi učesnik, da znate. A ja prvi učesnik, čekajte. Ajde, gospođa, ajde. Jao. Evo, ova gospođa. Slobodno, gospođa, pratite mene u bijeloj košulji. Joj, malo imam tremu, samo malo dok popijem vode. Ajde, polako. Vam treba vode, mogu vam ja dati. Gospođo, slušajte me ovako sad. Znači kad te ođe, kad ja nazovem prvi kandidat je... Deda. Kako se vi zovete? Hani, drago mi je. Hani, prvi kandidat je Hani! I vi ovako izlazite ođe. Ništa kao Hani, ajde sjedi slobodno, pusti se, popij vode. Evo samo da može da popijem vodu, hvala. Hani, možete sa strane doći. Deda. Uglavnom, kad ja nazovem, kad ja kažem vaše ime, vi uletite unutra, dobro? Dobro, ali samo da popijem vodu. Na glavačke. Deda. Okej, čao. Deda. Ja, reci, šta je? Moram li ja učestvovati? Joj, ljudi, ja moram otvorit... Ne mora, ne mogu. Idem ja s jakašom. Koju ćemo pjesmu pjevati? Slobodno, vi se samo smjestite, gospođo Hani. E, ima neko nošo. Čemu da? Kako kandidat? To vidi ovog jedva voda transformer. Brat moj. Šta je ovo volan? Stani, brat moj. Alo, ti šuti, mama. Imam akcije vam. Okej, ljudi, idemo live. Za 10 sekundi, okej?
Peđe live, peđe live, ej! Sjedi, beži! Oh my goodness, šuti, šuti, nećemo ništa, šuti. Jesi lud? Kamera, ton, akcija. Jesi lud? Ja nemam talenta, u današnjoj misli ćemo poznat, a puno talenta imamo, čak 120 kandidata. Čekaj, ovo se ne snima, valjda. Okej, okej. Šuti, nema gleda. Okej. Ču da me ubiju. Okej, 20 malo, idemo live. Ajmo, ajmo, ajmo. Zagravaj, zagravaj. 120 sekundi, hajde. Ajmo, ajmo. Sad ćete čut. Jao, gospodje, vidiš. Jao, nervoz. Idemo da tad ja nađem. Nemamo, smirite se, gospodje, smirite se. Namaste. Šuti ti iza zavise. Šuti, šuti. Jebo vas, šuti. Namaste. Ovo je šao, još s grla mojim. Ja sam doveo Bok Ode, on je sudeć. Fajn! Ormar! Ormar! Reci, odlučaj svoj! Od sina na Valentine pozdrav. Čutite, alo, čuti, čuti na gore. Brat moj. Jakaš, jakaš. Čuti, čuti. Ajmo do like, idemo, idemo, moramo biti prvi na ovoj audiciji. Učestnika. Dobro, samo lagam. Dobro, dobro. Kako tako? Tako lako, kamar! Tebe hvata trema što me njegala. Šakala, pozdrav! Okej, ovo ne može. Ja pokušavam da nađem, ali ne mogu naći. A neću ružu. Bačite svi, tako je. Joj, joj. Alo! Šta treba? Brat moj, bez... Ma ovako da držim u dvije ruke mikrofon. U dvije ruke mikrofon. Ajmo, ajmo. Hoću ti gore ko kerozin. I hoću noć da te vozim. I samo čekam da te voziv. Hoću ti gore ko kerozin. Pa da ostanemo sami, bebe, ostanemo sami. Hoću gore ko kerozin. I hoću noć... Ajde, ajde, brat moj, dolazi vamo. Stani, brat. Stani, brat. Hvala ti, Max, poz za tebe. Hvala ti na donaciji. Lazare, hvala ti. Vježbali si, vježbali mišiće. Ja ću za tebe ovako, može? Može. Kad isko kuglo si sad. Neka. Akcija. Okej, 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 sad ćemo početi. Okej, okay, jeste spremni? Fuck. Nemoj tu, po kameru. Ajme reći pozdrav. Okej, jeste spremni? Sad počinjamo, spremni, uskoro. Okej, okej, okay, jeste spremni? Jesmo, spremni. Samo da šeno, ajde, 10 sekundi, obraja ću šeno. Stipo, dakle, stipo sad. Novu emisiju. Dobre, kako je ime emisije? Ja nemam talenta. U današnjoj emisiji ćemo upoznat puno talenata i netalenata. I neka započnemo sa prvo sam... Žena od sultana. Okay. Ja sam spreman, jesam spremni vi. Ok, odbrojavaj i reci mi sad i ja počnem. Kamera, kamera, ton, kamera, budi se, alo, lepi. Imam tremu ko da stvarno nastupa. Kamera, man, prezvoj, ajde, samo ti reci kad. Ma nije on tu. Kamermane! Ajde, ajde, akcija. Ajde, zaspo, zaspo, kamermane. Ajde, odprijavaj, odprijavaj. Akcija. Akcija. Klipa. Odprijavaj. 1, 2, 3. 3, 2, 5. Stani, bro. Akcija. I džese ljudi, dobrodošli u novoj emisiji Ja imam ili nemam talenat. Zvabi sam voditelj Zoran Samsung, a.k.a. Yo boy Zoran, ne? A u današnjoj emisiji ćemo upoznat puno kandidata sa talentom ili možda čak i ne. To ćemo vidjeti. Imamo prijavljenih 120 i više kandidatova. 120, jao. Počnemo prvo sa žirijom. U današnjem žiriju imamo prvog čovjeka nazvanog, kako se zovete gospodine? Ja, Lewandowski zabija ne pita. Lewandowski zabija ne pita. Koji je vaš specijalitet? Šta ste, zašto ste vi u žiriju? Dvaku vode, posmatram ljude kako su psihičkom stanju.
Pevanje, sve. Okej, draga mi. Ja sam lagan kao kesa. Ne zanima me, idemo dalje. Sljedeći kandidat, ne kandidat, nego žiri, član žirija je... Rahmet Prevarant. Pijem čaj, ljudi. Ljudi, pozdrav svima, dobrodošli na stream. DJ, kao ja se muzikom bavim. Šta možemo očekivati danas, šta vi mislite? Pašta, bit će dobro. Bit će dobro. Sljedeći član žiri je... Peki Bomba, ja sam ovo organizovao. Ja ne znam ništa. On je organizator, eto, on ne zna ništa, ali zna sve. Bojite se pare. Sljedeći član žiri je... Ja sam Vaki, neki ja sam umjetnik. Nećemo od... Ljudi, znamo samo stih pjesme, sad ćemo vidjeti šta kažu. Ja sam Emi. A u Emi u žiriju. To je vaša profesija, Emi. Pa ja sam odnosno ta duša koja nema život, tako da. Šut. Okej, nemam ja života, to je tužno, ali možda i nije. Sljedeći član žirije je... Usisivač. Usisivač. I pljuti, druže. Ugasite, molim vas, uši mi provisti. Halo. Oprosti, nisam znao... E, izvuci me, da pričam. Ovaj, sljedeći član žiri je... Čiko, ma nisam znao da mi je ovaj kurac glasne žice ono otvorene, znaš šta mi... Ideba Savić, Lepote, oprostite, momci, ovo je moralo biti glasno. Gledam ovo. Znači, jel imate vi neki single, jel ste napravili koji single možda? Naravno, ali to će se čuti u finalnoj emisiji. Ovo iza postupci, okay. Ja sam tu, daj mene pozdrav. Pucam. Arr. Ko pucao? Ja kaš. Neko pucao, ajde. Pušti, ne znam. Koja je vaša profesija? Ja sam bomb squad, bro. Čuli smo već. Ovo je random policajac, njega nećemo snimati. Tako da, gospodo, drage dame, gospodo, gledatelji, slušalice, ljudi iza malih i velikih ekrana, zavisi koliko imate para i kakav imate televizor. Pozdrav, Gorane. Možemo početi sa prvim kandidatom ili kandidatkinjom. Mislim da je kandidatkinja dolazi iz velikog Jermena. To je, ajde, polako, gospođo, polako. Sad je vaš red. Mislim da je čak kandidat. Novi, mislim, prvi kandidat danas je... Dobra veče, dame i gospodo. Čekaj malo, ja sam prvi kandidat, šta je ovo? A ti, joho! Došlo je do zabune, ponovo. Okay. Prosti. Oči ti gore ko kerozin. I hoćeš noći da te vozim. I samo čekam da te poziv. Pa da ostanemo sami, da bi ostanemo sami. Oči gore ko kerozin. Rapper, adapter i bez adaptera. Zoran. Tako je. Ajmo do djesto, ajmo Max do djesto. Dobar dan. Pojači. A moje ime je Zoran. Ovaj... Ime ćemo preskočiti, nego vaš talent. Ja. Mogu da se predstavim do kraja? Sam po sebi talent, Zoran ne vidiš. Evo ga. Ovaj, dolazim iz Pakistana. Leskovac. I imam 76 godina. Moja profesija je svega i svašta. Ajmo ljudi like, ajmo sub. Aha, ovaj, po struki sam mehančar, ali inače znam i pjevat. Ajde da vas čujemo. Snimaš, ajde. Danas sam za vas pripremio jednu pjesmu. Pjesma se zove, ovaj... Ja sam inače rapper u slobodno vrijeme, tako da freestylujem. Tako da ja bih započeo. Je može neko da mi da beat? Ono, puh, ča, beatbox.
Freestyle, freestyle. Migonja. Ajde, brat. Može, pit samo, tuc, tac, tuc, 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 ne to. Di si za ekonja stigo, net. Gospodine, možete vi da mi date bit neki? Gdje me zove? Mršu dobro. Gdje me zove, Svanta, Svanta te bude. Okej, okay, mogu ja bez bita, okej. Okay. Ana, draga, pozdrav. Pa, mig, mig, mig. Dobar dan, ljudi, svi me znate, ja sam Zoran, popravljam auta i na rate. Da, ne nosim gače, al zato vozim nosam Versace. Jače, ne može jače, to sam buba na aparatima, joj, joj. To je sve od mene danas. Bravo. Ma ko si ti ide, šta si ti? Hvala. Bravo, bravo, bravo. Tako da ja, to je to. Ocjene, ocjene. Odlično, odlično. Brat, ocjene ćemo kasnije. A ocjene ćemo, nas ne razočarate. Ništa. Sljedeći kandidat. Čekaj samo da vidim. Hari. Kandidatkinja dolazi iz... Odakle dolazi? Zoki, stani. Zanzibar! Neko je zapalio auto, momci. Ko jebe auto? A sljedeća kandidatkinja dolazi iz Zanzibara. Takozvana pjevačica, gospođica, mišićica i ćica. Hani! Stani. Dobro večer, dame i gospodo. Dobro večer, gospođa Hani. Kako se osjećate? Nervozno, upravo imam tremu, ne znam, evo, stalno šetam. Imate tremu, iskreno ja imam tremu svaki put, ali neka. Možete samo postaviti svoje puno ime i sve. Drago mi je Hani Limunović, 25 godina, dolazim iz Zanzibara. Šta je vaša profesija? Pjevanje, to mi svi kažu da imam talent. Znači, danas ćete pjevati, jel' tako? Da. Sad ćemo čuti. Malo ruku, ej. Okej, okay, koju pjesma ćete danas zapjevati? Pa evo, iznenadit ću vas, jel može? Može, iznenađenje. To je bila Hani. Samo malo ja da popijem vode, samo malo. Ja se sklanjam i počnemo sa prvom pjesmom. Joj, jel može? Ja sam Hani, svi me znate. Ne, može tišina, molim tišinu. Tišinu. Stani, hoću da čujem tišinu, brat. Ajde se stra, evo. Dva, pet, 8, 8, 3, nazovi moj broj, javi mi se ti. 2, 2, 5, 8, 8, 3, nazovi moj broj, javi mi se ti. Ola. Aha. Hvala. Eto, to je bila naša prva kandidatkinja Hani sa pjesmom 883, javi mi se ti. Ništa, da idemo na žiri. Ako možete samo na onaj X tamo. Čekaj. Mogu saznat ovaj ocjene ili nešto, da vidim? Evo, saznat ćete ocjene, eto. I samo se je li bilo falša? Ajde, ovo ne ide u redu. Nije, na onaj X tamo. Evo. Brat moj, meni se na ovaj gubiš. Na X, ne na kružce oko X-a, pored X-a, ali na X, alo? Ovdje na sredini... Aaaa, tu, ne vidim, nemam naočale. Nemam ni ja naočale. Ništa, da idemo da sada žire gospodina Lewandowski. Oj, ti si drmojk se. Znači, vokabular je užasan, tako da je išla iz neke štalice, man. Ovo je veoma nekako. Ok, ocjena, nula. Ne može, jel? Ajoj, ovo je stvarno ponižavajuće. Alo, koji tebe šta? Zašto? Joj. Ja se potpitam, znači sad nikako, alo. To je to za mene, kolega Zoki. Okej. Sljedeći, je li ovo sam žiri? Yes. Aha. Sljedeći, gospodin Rahmet, šta imate vi da kažete? Ovo je strašno. To je drugi kandidat, ne znam kako ali bi to. Okej, da ja ne ovako ne prilazim svakome, ovako ćemo. Reci. Ovako ćemo. Sljedeći, jebote, ja sam se zakačio, izvinite. Sljedeći član žiri je gospodin Pekisan, bombaš. Ja ću dati ocjenu 6.
A do koliko su ocjene? Do 7 ili? Do 10. Aj, oj. Pa bolje je da pričamo da li ide dalje ili ne. Aha. I pa koliko... Aj, i ja isto mislim, da. Ovo, brojevi... Ne znam, ne znam. Aj, ponovo. Ja svako ođe ovdje dajem desetku, tako da... Tako je. A tu zaskoj, bolje. Gospođica Emi, šta imate vi da kažete? Ama, prolaz. Ali morate da obrazložite, alo. Morate da obrazložite zašto dajete glas. Ja sam rekao malo. Ja sam već rekao, album. Moj vokabular užasan, kada je šta li pjeva, man. Šta sad, hoćete, nećete? Izaćeš ti, dobro. Izaćeš ti van. Da. Ok, gospođica Emi, šta vi kažete? Da. Zašto? Ona je već u svom životu diskvalifikovana. Ja sam osoba koja nema sluha, kome je predivno bilo. Predivno je bilo, ok, hvala puno. Gospodin Kjako je, šta vi imate da kažete? Ja ću reći da sviđa mi se vokali. Vi ste već dva put rekli da je zajebali se, tako da ja ne bih treći da. Mislim, nije bilo falša, ali mislim da treba ići malo veće ocjenu. Okej. Mislim da vi niste ovdje profesionalni pjevač, nego sam ja, tako da vi ne možete da ocjenujete. Al, mogu ja još jednom otpjevat, možda promijenim mišljenje? Ne, Da. A vi sačekajte, sad sam ja na redu. U redu. Sljedeći član žirije, gospodin Scott, šta imate vi da kažete? Ja bih iskreno... Želio još jednu pjesmu da čujem, ne znam da li se slaže... Da. Ovo definitivno. Gospodjica... Eto, gospodjica Hani, još jednu pjesmu. Jel mogu istu ovu? Koju istu? Ma ne može istu, drugu pjesmu. Aj. Drugu, ne istu. Ništa. Joj, mora se malo raspjevati iza. Mali ekran je vaš. Joj, samo malo. Imaš rupu na majici malo. A to je poderano. Sve za život što triba je žena, čovjek i more. I jedna mala kuća od soli na obali. A ti znaš da ja nikad nisam bio čovjek od riči. Ne mogu, imam tremu, ne mogu više. Vidi se kako se znojiš malo. A ne možeš mi dalmatinski tako da biješ. Ovo je bio falš. Falš, jel mogu još jednu? Čekaj. Ovo je bila više recitacija nego pjesma. Ne, ova mi baš ne ide. Jel mogu ponovo? Ajde, što ti ide najbolje, ajde. Kao da je u finalu, ajde. Blistaj, zvijezdo mala, ko si, što si, rad bi znala. Blistaj, zvijezdo mala, ko si, što si, rad bi znala. Visoko gore, vidim te ja, ko dragulj ti stalno sjaš. Ja sam razočaran. To je bilo to. To je bilo to. Gospodin Skoš, šta imate da kažete? Iskreno... Pogriješio sam što sam tražio još koju pjesmu da čujem. Drago mi je, ovo drago mi je. Ništa, gospođica Hani, to bi bilo to. Hvala puno sa bili sa nama. A šta znači, dalje sad? Prolaz... Čekajte. Zadnji put, samo sekunda, zadnji put pitam. Gospodin Armin, da li ne? Ne. Gospodin Rahmet? Ne. Peki Bonga? Da. Vaki Naki? Da. Emi? Ne. Da. Kjako? Ne. Da. Sramo zbilo. Gušter? Da. I zadnji gušter? Jedno veliko ne. To prolazim, to! Mislim da smo se kupili, mislim... Brat moj, mene nisi pitao. Zašto ne? Pa brat, kako se to ponašaš pred kamere, brat? Brat moj! Bravo! Slušaj, ja sam ti opa me preknula. Dobro, brat, ajde beži, brat, dalje. Okej. Gospodica, mislim da... Jel ide ili ne ide? Pa više je za da bilo. Okej. Više je da bilo. To! Ja bih vas zamolio da se tamo pomerite. Kad je sljedeći krug? Sljedeći krug. Ne znam. To. Hvala. Uđenja. Propalo. Okej. Sljedeći kan... Ja mogu ostati, molim vas, samo gledat da vidim kakvih ima kandidata. Možemo. Mogu ovdje iza ovog zastora. Da. Hvala.
Kirgistan. Uzbekistan. Niće. Čovjek mnogih reči i ostalih stvari. Čovjek mnogih riječi. Ajme ljudi, do 200 lajkića. Kako se zovete? Limun Ryuzaki. Li, kako? Limun Ryuzaki. Limun Ryuzaki. Bravo, bravo. Gospodine Ryuzaki. Odakle dolazite? Japan, Tokio. Koga? Dolazim iz Japana. Gdje su 17? To jastrebe, ajmo jako. Japana, dragi Tokija. E, šta vas se dovelo... Šta vas se dovelo na ovaj, ja nemam talenat, emisiju? Pa ja nemam talenat, pa... Ja nemam talenat, ovo je pa show. Sam nekako da ovo vrijeme da se pokaže. Ko se smije? Ko se smije? Udruga crnac. Jes, boga mi jes. Kakvo pucanje. Baš. Šta je ovo? A ne mogu bolji kadar. Tehnički problemi, brate. Tehnički problemi. Reklame kadar. Ja se izvinjavam na manjem ovaj. Ma šta ćeš edit? Ja marketinški presak. Ide reklame. Ako želite kupiti najbolje alate i ostale stvari, tu je za vas Milancarska radiona. Matija, hvala za sub. Dobijete najbolji popust, čak i nula popusta. Ja. Idemo dalje. Da, gospodine. Što ste se prijavili na emisiju Ja nemam talenat? Pa vidite, ja nemam talenat. Pa sam mislio da dođem da ovo je savršeno vrijeme da se pokažem. Šta je vaša profesija? Šta ćete danas raditi? Danas ću crtati ili ću slikati. Crtati? Tako. Okay. Šta? Okay. Šta što te razvoj? Neka. Ali... Kako se zovete? Limun Ryuzaki. Gospodin Limun, odjer ovaj stage je vaš. Samo pre svega sam donio nešto za sudije. Kojeg sudiju? Jel bijela? Pari. Oh my goodness, guys. Pi, nikada mikrodajica. Da. Nisi Franjo, pozdrav, evo, ništa. Ovak. Treba od pomoć, man. Sestrovit pa je sestra, ukradi, man. Ajde. Da limun, dosta. Stara. Daj, lažeš. Okej, okay, ovo već je minus. Kreći crtat petoglavog zmaja koje pije. Svanga bilo. Ovo je neki samo ne mojde dugo što postoje. Nemo ništa. Ovo je isto. Meni se sviđa ove linije. I meni. Ne znam. Jesu mi pune? Ako se budeš smio... Povlači dvije linije. Zatim... Crta glave. Crta, man. Momak, otkaz. Crta. Života. Ko se puca napolj, nešto mi probio kveta. Sada je telo poput karamelo, o. Kako sabni je brelo. Ovo je ljudi, show. Dobro. Alu, momak, ovo ti je ovo tekstopisac, napiši tekstu, jedan. Priča, šta? Dodaj pare koje lete. Kakav stil, nanija. Ili ja volim je tebe. Ali se mogu sami da imam preko usa, zvin, molim te. To je to. Isteklo je vaše vreme. Evo ga. Ništa, evo ga. Šta sam nasrtali? Petoglav, zmaj koji pljuje pare umjesto. Tako je, pare. Tako. Fino. Ništa, sad ćemo ići za slanaž jer je da on to bolje oceni. Ropex, pozdrav, dobrodošao. Molim. Evo, sekund, jedan. 2, 5, 8, 3. Franjo, volim ja tebe. Aha, ja sam neš pokušao. Kum, daje. Gotovo, guys, gotovo. Prvi član žirije, gospodin Lewandowski, šta kažete? Oj!
Kažem da je minus, znači... Kome mi jedeš to gov? Znači ne, okej. Okay. Sljedeći član žive gospodin... Sve pake da... Kome, kome ne jedi mi gov? Sljedeći, Peki Bombaš. Kome? Ne. Ne znam kako se ovo piše. Aj kući. Na, šta treba napisati, crta i šta onda napišu? Ma hajde. Ja. Ti ste došli na neku scenu da pišeš tekstove, ne da pričaš. Gospodin za Emi. Nema kredibilitet. Ako je, reci mu. Ajde ne, pozdrav. Jako je. Usivač, ok. To je super. A gospodin Scott... Kome prevara, kome? Kome prevara? Tinki, a mi? Aha, aha, aha. Hvala, Tinki. I zadnji... Kako se ti zoveš? Kurac na biciklu je rekao ne. A, tako da, gospodine, nažalost, gospodin Limun, ne... Alo, se strah, strah. Ne ulazite u sljedeći krug ili ne idete u sljedeći krug. A brat moj, a brat moj nije. Ne, ali zuje mikrofon i ovi pokraj. To je naše. Ej, ovo je naše, ovdje od žabe. Brat je. Ako naproti žabe od žabe. On je moje pare dao od žuje. Ja moram da kažem ne, brat. Od kada paš? Ono, nemam pojma od kad je korona, ja počeli igrat GTA. Ne, Limon, nažalost, ne ide po sljedeći krug. Ma Ropex, ne morate vi prenositi, riješio mi trp preko... RP-a kad oni uđu na servere, ne brini, ali hvala ti. Zanimljivo je rješavati ovako u igri nego prenositi streamova na streamove. Sandy, ti si sladak u čokolada. Dođi, ja to. A, Nerda, Ander, i sve ostalo. S nami je gospodin! S nami Boglija. Boglija. S nami je gospodin! Boglija, stavit ću. Dobar dan, dobar dan. Ti sljedeći, može. Fejzo. Stefan. Sada kad je gledala sam. Dolazim. Iz Beograda. Samo malo tišine, molim vas. Iz Beograda dolazite? Da, da. Šta je vaša profesija? Šta, ui, zašto je došlo danas? Ima, ima, više da morate opet gore ići. Ajde, ovo je sviče. Pijem jako dobri. Ne, ne smijete, ne smijete ajde, gore. Da, može, ajde, ovo je pravi misle. Ne smiješ. Ništa, gospodine, platno i male... Ma, Volks, kad stigneš, važnije škole, ovog ću uvijek bit. Jesi pjevala, jesam. Ne čujemo. Mikrofon, mikrofon. Jel to Silvija? Da, da. Neće, neće. A znam Ropexu, ali nema veze. Toni, je dobro, hvatio sam. Dobro, došao ili došao. Šta mislite, koja je omiljena hrana pedofila? Dino, pa ima. Kako nisi znao? Ovdje za zavijese. Ima, ima. X ponda, X ponda. Šta? Mini pizza. Šta će ovaj plan? Dva, dva, pet. Tu budi. Sad kreni se tamo. Obezbeđenje. Šta treba, Peki? Šta radiš to, kume? Ništa, ništa. Makni mi lisice. Suka naranđe. Makni mi lisice. Mašu repom. Nemoj više da me vežete. Evo, evo, evo. Šta mislite, kako deca u Černobilju broje do 100? Ne znam, objasno. Na prste. Aha. Velj kreativno, man. Dino, hajte sa... Hajde. Evo, ima još jedan, ovako složite sad, ovako. Tata Ciga traži svoga sina kao u dvorištu. Znate se. Gdje te našao? Pa zove ga on Džafere, desi Džafere i pogleda on dole. On je upao... Džafere, on je upao u septičku jamu, znate. I sad on gleda ga onako sav uprnjano, okrće sonka ženi. I kaže kao, žena, ženo, mileva, ovaj naš je upao u kaku. Če da ga pere, možda pravimo novo. Ja se znaš s glavom u rupu. Pravimo novu. A ne znamo se sad nakon ovog tsunamija. Imamo još jedan. Niko je skontao, dobro. Fakat ja sam. Evo, slušta. Nismo se nikako susreli. Nikad u životu. Ide ovako sad pijanca kući na motoru, znate. Zaustavi ih policija. I pita kao, sad ste vas dvojica na motoru, gdje idete, kaže oni vozači. Kako nas dvojica. Ovo šapće. I okrne se oni kažu, au, ispo nam je Milan. Ne šapće više. Šta, sad nisam slušao, čitam će. Milan, tako će ti ispati vi. Tako je na pucan. Ovo je bio pošetina. Gospodine... Svi reže. Gospodine Lewandowski, šta imate da kažete? Neka bagare. Veliki, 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 veliki užas. Na početak. Napusti se na odmah.
Ćao. Ne, ne, ne. Ajde. Stefane, pozdrav, jel to u gačama sjediš? Ne, sjedim na guzici. Znači, da, prolazi. Ja bi gospodin Boba za jedan dobar vic, ako se slažete, ali baš da ga odabere jedan najbolji što ima. Od ovoga ti zavisi li proći ili ne. Daj, misli, i malo glasnije. Ništa. Gospodine... Ajde, muško, smisli žensko. Gruh ti ga. Ajde, ajde, ajde. Evo. Uzi. Gruh. Tako je. Glavo, muzi, ajde. Nadam se da će ovaj da mi preseče sudbinu. Ajde, ajde, mali, pričaj. Evo, evo. Evo, evo. Pušti. Dolazi Pušti. Sad sin kod oca i kaže. Tata, tata. Marko mi je rekao da sam peder. Dobro. I kaže otac. Pa, realno šile, jel nije? Lupiš na mačinu. Ali tata, znaš kako je sladak. Jao, Opa, dobar. Noću, lutaću. Evo je već počeo. Da ću jedan nož da ga izbodem. Ljudi, dignite se malo da ne bi bilo kik. Evo, drže, drže, drže. Dva vozoki. Oda ti predam nešto. Daj mi nož. Ajde, idi drugo. No, ovo ti ljepše čuči. Ja imam svoje ljubave. Jo. Gaj, gaj, guj. Vito, di si, nisam te vidjela, prosti, Milko moj. On došao nizga, di prozvo, coki. Puuu, kako mu ga fišnu. Fljašnu. Aj, počistite. Reklame. Reklame, reklame, reklame. Kume, veži. Delimano noževi, samo kume. Kume. Kako je? Dobro je, kako si ti? Što ti je volio? U zoki prank, prank. Prank! Nož si reklamirao, Zoki! Prank, prank! Ja, da, mačeta, mačeta, da, da. Hoćete nož, hoćete da sječete drva, hoćete da ubijate ljude. Dobar je gala dočica. Tu je Slice and Dice mačeta. Ako želite kupiti mačeta i ostala oružja, nazovite Vakija Nakija. Idemo nazad u emisiju. Koga? Vakija Nakija. Ko je taj? Ko je tu? Šala, vic, halo. Vic. Aha, dobro. Alo, alo. Gospodine, zove vas Lewandowski. Okej, tišina malo, tišina. Ništa, sljedeći sa nama je gospodin drugih svega i ostalih stvari. Zove vas. Držati. Dođi što, hajde. Odgovora. Šta mu je dugo? Gospodin. Ajde, sljedeći više. Ne mogu, da ovo zapobjede. Zok se pobio. Kako se zovete, gospodine? Čevu. Sestra, brat, volk se moj. Vuči. Bavim se igranjem, ja igram. Šta igraš, kumar, ili? Šta igrate? Po, igram da sam, za Fenerbahče. Znači, Spencer? Pa da igram. A šta igraš, futbal, bejsbol? Da igram. Bubnjeve, šta? Opet reklame, a opet malo reklame. Mali, ekranic vaš. Važi. Evo ovako, prvo jedno pitanje, jel može muzika neka ono... Ne. Ne može, a? Ne može, to ti je bez. Isto, onda evo, ja ću... Tuts, Dobro, neću noga malo, dobro. Opa. Zdravo. Ser, geja baca. Ovo neki drpaš, da ovo nije neki... Opa, lomi ga. To je to. Nema. Kako je ružna, pičku. Ja, okej, idemo na... Prvi član žirije, gospodin Armin. Ja bih te rekao da napusti scenu pod hitno. Znači, momak, ti nemaš pojma da igraš. Tebi je samo bubnjeve da udaraš, to je to. Safra Hesilac. Aj, kume. Misliš, jel? Aj, tamo, aj. Pošto odkažaš da on ima pojma, da ima da bi igrao. Da, to je Malo, Ovaj kum, mister. Aj, predstavi se, kume, pare su pitanje, predstavi se. Evo, čekaj, samo da... Ovaj kum, mister, show. Ja. Hajde. Zabija ne pita. On će nastup posti, ovo je samo da pokaže kao sigran. Hajde. Ajde, kume. Idemo na reklame.
Nemoj da se ljutiš, Vito, nemaš razloga. Kako ga podaje, gledaj ovo. Opa, opa, gledaj, gledaj. Gr. Kako? Kako vrsta? Stigla si u grad, evo kuće priča svak bomb ciklam, da, jes. Ljubi naše, koja je to pjesma? Luka, pozdrav, Borna, hvala na sabu. Idemo, idemo, ništa, idemo, idemo. Da, da, Džuka i kum Armin. Sljedećog člana žirije, gospodin Rahmet, što imate kažete? Ne, loše je plesu. Kumu je pokazao kako se pleše i to je tako. Demonstracija. Dobro došla moja bivša, da mi svaku babu riš. Da. Da, ajde, ja ću reći da. Inače si ljut ili mjut? Ajde, fino, fino je plesu, jes da je kum pokazao. Znaš kad jedan čaj? Ja. Da, ajde, ajde. Dalje. Oj, what's up? Gospodica, Emi. Pa, daj čovjeku još jednu šansu. Ja rekao. Još jednu šansu, ništa. Da. Ne, ti bio tamo. Ne, posle. Ne, gledajte, idući krug. Okej. Gospodin, jako je. Ja mislim da je on najbolje pripremao za finale, da je sad pokazao samo ne. Šerod, bravo, travu uljage. Ja ću dati da. Gospodin Scott. Kako ono fašli za fašlju, da sad bacam vodu? D, a, nije predsjedni gospodin. Šta je bio? Predsjedni gospodin. Aha, Medo, ide. Jesam Stefan, ima muža i petero djece. Dobro sam Darija, evo, prolazi. Ja sam rekao da. Ova prehlada. Šta on radio, brat? Dimi mi se računar. Gospodin Dimi, zbog čega ste vi puh. Došli na ovu emisiju? Da ja pokažem svoj talent pjevanja, a ne da nemam talent. Pjevanja. Šta će da vam zapjevat? To je iznenađenje moje osobni tekst koji sam napisao prije neki dan. Da se dokaže na cijeloj televiziji. Znaš kad ti samo ove skupe. Da stonete na onaj X i... Ma daj malo bliže. Nečem. Pa ode on u rožaj, jer. Ovo je tako. Jedan u rožaj, ode. Ajde, brate, da pomerimo malo tamo bliže. Nije koprije. Ja ne vidim što. Nečem te jedan. Scarface, ja. Pojačaj. Z. Oj. Jel bolje? Dobro. Tako je. Dobar. Jel može? Može, nas može. Pazi ovo. Ljubi što je lego. Slušaj ovo. Evo slušaj ovo. Pa kaže. Dobro. Sam mali paradajz i živim u bašti. Hajde sada pleši sa mnom, pusti se mašti. Ovo je šo. Čekaj. Stani. Mislim da mi to možemo malo brže, zar ne, momci? Mali paradajz i živim u bašti. Ajde sada pleši sa mnom, prepusti se mašti. Ja sam Ura. Mali paradajz, skačem kao skakavac. Skačem puno hop, i visoko, hop. Letim kao marsovac. Ura. Bravo. Hvala. Svaka čast. Marko, hvati, ja samo da bi došao, Roko, di si? Zadovoljni. Ovo je stvarno šou. Hvala. Idemo. Možete sam mali buban, živim u bubnevima. Mene voli da lupaju, ali ja volim da... Hvala vam puno. Da dobijem šamare. Levandowski, ajde. Aha, ja prvi, ja. Odlično, znači ideš u finale da pjediš, ali nekom drugom svijetu. Napokon, Emro, konačno, da, već 2-3 dana. Da. Sviđam se, tekst pjesmi. A Šile, ja ti više ne volim ja onaj hard. I od mene, da. Rpo, ja više volim ovako neki zabavni. Hvala. Gospodin, sve mi. Tako, da. Ja sam sastavac, on je paradajz, to znači da.
Hvala. Zajedno smo pa urro. Da. Baš je slatko. Je li ovo real vanimi? Hvala. Zašto je još 2-3 dana? Ne, ja kažem zadnja 2-3 dana samo igram to, ne da bi se PUBG. Al, okej, gospodin, brat moj? Brat moj? Da. Izvi brat moj? Brat, energija brat. A ono što te pucao sinoć, brat moj, to ništa, jeli? Ko me pucao, brat? A dobro, ja sam njegov stavio, dobro, ništa, brat. Gospodin, gospodin, kako se zovete? Dimi, Dimitri. Smorio PUBG. Nije smorio koliko su ga haksori uništili. E, hvala, dira, čekam. A volim ga za igrat, nema šeć. Tako je, nešto najjače na svijetu, man. Hvala. I sljedeći sa nama je gospodin... Dobar ste nekoga vamo jebo... A real, nice, pozdrav za vanimija. Ima li kogu da gledate, ljudi? Ima više gospodina. Ajde vi ima vas 10 godina, ajde ulazite. Druže, ljudi prolaze na glupost i uzimaju par, ajde ulazite odmah, brže. Ajmo. Znamo tole. Brže, ajde. Vidi. Vi sakrije se ka. Oj. Ovaj, legenda. Zuki! Oj, brate. Sakrije se. Reklame. Opet. Raz boja koja je drugo. A što kamera snima nama pod noge? Ne, svakako sam. Ne vidim kamermana, Jay. Gdje je kamermana? Alo, kamera je zašla času, momci, ja ga ne vidim među nama. Alge, češ želim. Šta ne možeš, Emro? Kamera ide. Čekaj, zovem Zoki da nam popravi situaciju. Evo Zoki. Dole. Sad kum je još ostao. Kum je ostao i još dva tvoj. Imamo još jednog kandidata. Dva. Dva. Ahmede, pozdrav. Kumi, brat moj. Piše ven... A vidi stvarno, nice peglo. Ljudima je toliko dosadno da prave fake profile. Halo, ej. Fukara, recimo da je fukara. To. Ajde, ja bude se prijavim. Moraš biti 14+, ne znam. Ti ćeš da pobediš. Ajde kume, ti si, ajde. Ajmo. Evo me, tu sam bio malo neki problem tehnički bil. Možemo, ajde, ti nastup, pa ti nastup. Ti nastup. Bit neke tete. Kume, nastup. Biti tete. Nastup, brže. Zoki, Liza, Plata, ima još jedan kandidat ili šta je to? Eto, gospodin, kume, dakle dolazi. Drži ti za... Džala buba, kume, džala buba. Džala buba. Šta je ono iza Platna? Novog Sada. E, kad ova reža je vrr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 r
da pokažem ljudima kako ja bubnje udaram. Ništa, gospodine Levandovski... Kume, klizi pomahali. Klizi im pomahali, kume. Klizi im pomahali, kume, ajmo. Zaklizaj ga, kume. Zaklizi, kako zaklizam za nebi. Ne, ne, zapivaj, kume, 400.000. Reklame, čekaj, slime si, reklame, čekaj, evo reklame. Opet reklame. Live, live. A vidi ono kralja, opet. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Kako zabija. Ajmo. Čekaj. Od početka. Čekala si da ga ne vide kamere. Čekaj, gućenica. Oaj, kralje, vrat. Vrat su naš. Ti ja ne vidim. Sad će zalet. Emi, Emi, hoćemo ti da plešemo u duetu pred kamerama, smišli? Ma ne znam ja da plešem. Ima, samo nekako da ću pozeći. Ajde, ajde. Kvačica, to. U drugom 25-ca, leću se nam i Tom i Jerry klasika. A što je? Ale, stalo tako. Dođe u mehaničarsku, legne. Užas. Kakav, užas. Halo. Očekivao sam puno više. E, moram išto promijeniti boju na onom svom autu. Ima neka ženska iza ovog platna. Ti si brat moj. Kume! Ozbili se, replay. Zoki, ajde sam na tijelom zajedno, ajde ti. Kume, gledaj, ajde ti. Kralj. A koju ćemo? Ajmo. Koju ćemo, ajde ti ja ti. Klizi, te pomahali, ajde. Not text. Ajde, ja znam. Ajde ti počni, ajde ti. Ne, ti počni, time ti. Ajde. Prirodi plus. Koju ćemo? Ono tvoje specijalno. Napomenu, koju ćemo? Rezim, panna. Aha.
Pa Hari, da, luđak. Pljačkam, to se mi bila svaki dan. Plače mi za pare svaki dan. Tako je. Ajde još jedno da zapijemo zajedno. Koju ćemo? Što je samo refren. Kume, kume. Vidje nam što viri, vidi vrace što viri iza. Stračatelo, stračatelo, kume. Ne viri! Ajde, tri, četiri. Ne, zajedno. Te ga vidi. Samo za malo, ajde četiri. Te ga vidi što virka. Ja sam pam pau pau. Pite ženske, što je ono? Mala čuješ. Travu je o. Ja sam pau, mali pau. Veliko sam kuću... Kume, kume, prekid, kume, prekid. Eno ga opet. Reklame, reklame. Reklame, evo, evo. Kume, dođi vam. Eno ga opet, eno ga opet. Dođi vam, kume, dođi vam. Kume, kume, gitara, gitara i idemo, stračetela ili džala buba. Koji broj da ne bi čekao? Odo ja, skoti napolje da rešavamo ove probleme. Čekaj, dađem... Aj, sa mnom, Jako. Ili stračetelo. Kakve probleme, ne smije niko ništa. Snađem, reklame traju još, je tako? Da, da, da. Jeste, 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 jeste. Snađem gitaru, čekaj ovdje nešto. Koji broj, ar? Vid, props, props, mislim da je. Props, ja? Props, props, kum. Jes, jes. Zaki. Kum, g, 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 gitar, uš, gitar. Kume, 24 u props, 24. E, kume, i sad nađi tekst, koji ćeš? Džala buba. Sad ćemo da čitaš. Nešto pričaj, tu samo nešto pričaj. Ajde, kume, ajde, ajde, kume. Uši rip. Ej. Jesi ani, jesi ti zato evo? Naravno, uvijek, pa znaš da ja volim takve akcije. Love you, love you, love you, love you, ajde. Čiči, čiči, ajde. No, ajde, otključaj mi, brate. Otključana je. A ne mogu. Ova su zaključena. Kad ne ješ milom, Gruh. Onda ješ silom. A ne mogu, brate. Aj sada. Aj toga ne. Ide pljačka, brzi, hvati nam sabu, dobrodošao. Kako si prošla na talentu? E, bili su jako zadovoljni, ali pjevala sam 3 pjesme, prva je bila odlična, ostale dvije su rekli katastrofa, razočarali su se u moje pjevanje. Pa ne, jesi prošla? Pa rekli su da jesam u drugi krug, a sad kad će opet biti, ne znam, možda odmah bude i večeras, ali više mi se sviđa ovaj tvoj plan. Misliš, a? Da, da. Au, čekaj, kriva strana, idemo. Gdje su oni sad? Oni su u hudu. Limini, limini, gdje jeste? Jeste u hudu? Ajde, evo i nas. Ste na radiju. Ma nećemo vas obuditi, šta ti je? Ibrahime, hvala ti na sabu, dobrodošao. Ajde. Šta kaže? Ej. E, reci. Šta kaže on? Pa ništa, MX, sad će pozdrav. Nam je put doći. A šta nešto ubit? Ma, misli da ćemo ga ubit, pa što je on nas ono bio pa... Ma, ne. Ma, da. Sprda se, sprda se. Očima. Jesi mu rekao da sam s tobom? Naravno. Čemo ući u kuću ili ćemo sjediti u auto? Ma možeš izaći slobodno. Jednako ti kiša smeta možda. Idem ispod tamo. Znači tako, brat Limeni moj, koliko nas ima? Ja ti, ja mislim, Aki, Limeni, nemam pojma. Al nemam ni ja sad pištolj u sebe, sve mi je tamo u onom drugom autu. A to ćemo pokupiti. Kako si, kako si, dobro sam, ljudov, ide pljačka, ide gas. Jao. Šta je? A što su se nešto kamermani bili naljutli? Otišli su nešto. Malo neke reklame, ovo ono, pa više ne znam oni kako ide raspored emisije. Jebika. Moram napuniti sam pištolj unutra. Ajde, ajde. Insta
Insta idemo, zapravite Insta, sabajte, lajkajte. To neka prehlada, malo, malo, ali prolazi. Neldine, pozdrav, dokad je otprilike live? Najkasnije, ja vjerujem, do nekih 11. Hola! Hola! Hola, amigos! Pa, hola, kako si, amigo? Como estás? Gruhuzi, šefe. Good, good. Eto ti ga de. Evo ga, zbunjen, lud. Ma puko je do kraja od kako je u Novom gradu, ja mislim. Nemoj uzimati neki kombat, ne, ne, Ropex, to se čeka da se riješi slučaj. Danima ženim drugu žavate, zražite se. Neške! Ostavi te skupe. Malo da, malo da. Ma nema vez, dobro. Ma, top, top, hola baby. Reci šta? Neka akcijica, a? Akcijica, da, da, cicice i akcijice. Hoćemo zlataru ili ćemo na trgovinu? Pa ne znam šta god hoćete. Uvijek za te akcije. Jo. Ed, pobjedla sam super talenta, da vamo dođu. Bogati. Hoću ti gore ko kerozin. I hoću noć da te vozim. I samo čekam da te voziv. Pa da ostanemo sami, da ostanemo sami. Ču gore ko kerozin. Evo za čaj, Emrik se hvala ti. Bome sam popila u zadnja 3 dana 5 litara čaja, ako ne više. Skinemo, brate. Ja ću se gol skinti, ja. Ne smiješ to. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Pa ne smiješ. Rekao, moramo se presvući. Pozdrav. Moram se ići presvući, hej, da, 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 da. A lako se ne presvući. I masku moram uzeti, nemam. Obučemo se svi isto, brate, obučemo se u ljubčasto ili žuto ili nešto. Obučemo se u bilo šta, bilo šta. Moram masku kupiti. Bijelo, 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 da mislim da su ovi Brazilci gore, hej. A eto ti ga de. Eto ti ga de, komšijama. Balone će nas polovit 100%. Neha, mogli bi u Brazilci. Moramo mi neke motore naći, nešto. Da. Onaj... Bleh! Grr! Šta mečiš? Imate li sve pištolje, puj, ja imam SMS-u. Jemo, jel sme, jel sme, jel si provodio sa bogovima, jel smijemo sad ovo da radim? Nisam. Da je neko pita. Eto ti ga na. Pa to kažem, da ne bude posle, da se čisti. Ne bi brzo čisti. Pitao sam ja. Već danima tam u sobi, očekujem poziv tvoj. Šta ima, šta ima, brate? Šima, šima sve, od tebe. A ima svega pomalo, nađe se. Si stavio neko oružje u sef, a? Da, da. Veliki pozdrav za Dešić. Ej, i tvoj, tvoj veliki pozdrav. Hvala, hvala. Gr, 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 mjau. Gro. Eto ga na. Mjau, mjau. Kad se? Gdje je uzeti nešto? Gdje si nabavio ovo oružje? Tišina. Cutie girl. Daj Neške, šta si mi tuža, nemoj mi biti tuža, molim te. Ajde, dođi vamo, ej. Ja, šš. Da, da. Šš, šš. A, neki mučki ovdje, a? Šala, šala, tog, tog. Grr, grr. Eto je, vidi, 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 vidi. Grr, grr. Gle, gle, gle. Fuj, fuj. Ne, ozbiljno. Reci. Ajde, moramo onda naći. Šile, viš da mu je dosad. Nemam. Eto ti ga. Treba nam džip. Ma krosere najbolje, brat moj. Pa jeste krosere, ali treba nam džip, moramo putavca naći. Am se mi prvo svi presvući. Ajde, idem kup gora, masku, gora. Moram kupit masku. Ja imam onu moj. Hihi, znaš kako je dobra, video? E. Ajde im ja sa... s njim. Sa s njim? Sa s njim. Aj, gaz, gaz. Moram masku i presvuć se. Idemo prvo presvuć se, pa ćeš onda masu. Već danima u sobi očekujem poziv tvoj. Ček, samo ću morat uslika da vidim ovo, kako mi se zove, ovo... Da se isto može poslije obući. Šta, u bijelo da? Pa da, bijelo nešto staje. A
Au, to je kratko, kratko. Evo, evo. Šalim se. A dobra se. Eto ti ga DDRS-e već. Ja sam. Jel dobro ovako? Dobro je to. Uđi na radio 7.3. Sekund. Nemam radija, moram ići kupiti. Tu je preko trgovina odmah, samo da se ja budem baš imam. Koji tastur, Šil, imaš sve u opisu ispod streama. Sve komponente od kompa. Mateo, veliki pozdrav za tebe, dobrodošao. To. Molimo. Dolazi kod Akija u preslačionicu da se preslačimo, idemo na pljačku. Kako pljačku, bre? Pljačku, glavna. Krle, pozdrav Milane, pozdrav, vidimo leko ne leko, sad ko si gleda sa sebo. Idemo na Zlataru, hajde. E, limeni! Kako me smara, više nema normalnih Zlata. E, limeni tu! Kuće. Ilhane, pozdrav. Sve bijelo buci. Bijelo, Papičuto! Sat na ruci košulja, prsteni odelo. Vanini. Vina pozdrav, cipele odelo. Belo, ko mene sve je belo, sat na ruci košulja. Belo, stavljam prst. Da li se može majicu promijeniti drugu? Ne bude ova uska, da bude neka druga. A vidi ove. Ja sam ready. Oblačite se u belo, a moramo i maske da kupimo, idemo po maske poslije. I'm ready to go. Phantom, hvala ti sam, dobrodošao. Ne bora. A dobar se laki. E, mačko, ti si pravi, brate. Ajmo. Jo, mene će prepoznat majke. Po ovoj maski. Pa nemoj tu masku. Idemo, pa ne mogu drugu. E, znaš da ne mogu ni ja. Meni se sad... To mi je friend. Lepis. Ajde, ali idemo po masku. A tu si već, tu si sve šar. Nešto mi letaš tu da? Nisam vidjela da sjediš već. Trki, pozdrav za tebe, dobrodošao na stream. Dobro je, Peter u nas je, to je dobro. Dosta, ali ne znam ko će s kim bježati kako. Pa to ćemo dogovoriti. Nešto mi u glavi. A i meni isto. I tebi, ja. Na koji mišić stavljam onako masku odmah? Pa najbolje ti je mišić z i onda tamo imaš i zabereš. Ali ne moš u auto. Ujevo te, Arak, policija. Gruh od zid. A još malo me zeza. Šta je ovo? Ko je? Ma nešto u mojim očima. Kako dobar auto imam, ovo nema niđe. Moramo neke druge aute nabaviti, ne možemo sa svojima ići, ne valja to. A imam ja ono M4-ku isto žutu. Da, ali je tvoja, opet je u tom problem. Ha, onda ne. Će znat ko je pljačak. Ja
Ja znam da će ona nasupa, ali taj te vidiš, luda. I ja ću promijeniti pošto me znaju po ovoj maske. Ili imaš para u sebe? Da, da, da. Okej. Okay. Ista kukuruzna trešnja. Saša, pozdrav. Ne znam koju bi masku uzela. Ne znam, ni ja. Jel smo spremni? Evo, mi smo na maski, ona nema masku, pa da uzme. A, morat ću ja i da napunim gorivo. Mačkicu. Pa iskreno možeš, pošto jesi. La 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 la. Uuu, la la la. Ajmo. Piše mi da već imam, a ne imam. E to je zbagano nešto. Ajmo, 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 ide pljačka, ide pljačka. Eh, tako. Samo da kačket skinem ovaj. Može. Gru. Ali ne možeš sjest od stolice. Svidla. Ajmo, ajmo, idemo. A kod mene te stolice nemaju. Ja, čekaj, ovi... jel ti imaš gun kod sebe? Ne, ne, ne. Šta ćemo, hoćemo onda u... Hoćeš da ti kupim? Pa mogu ja si uzeti taj stani. Čekaj da vidimo da ima. Ljudi, gdje ćemo s nama, s kojim autima ćemo ići? Nećemo bome sa svojima ići. Pa neću, sigurno sa svojim, svi znaju moj od... Pa ne bi trebali ići. Ne bi trebali svojima. Zato kažem najbolje motore naći. A mene ste ostalo od samog, pa ja ne vjerujem. Ne, mi smo išli maske uzeti. Ja ne vjerujem, aha. Neću ja gdje neko... tati, sam jabim te. Ja tražim neko mjesto zonu. Da ja povučem neke svoje veze da uzmem 3-4 krasera. E to da, to da. Preko kose. Može. A? Pa šta ću moram? Može, može, slobodno. Jel da odemo kupit? Nisam skupi po milion su. Nem. A? Evo mene, evo mene, Milijano. Ovdje sam. Aj meni par, ja ću... Na... Ti tutiš, mali. Ča mi je sad? Ne treba pištolj. Imam ja, ti dam... Znam da imaš uzao smuj sefa. Nisam, ja imam PSP. Ajoj, mora me. Ne smijem pištolj, da. Mora imat keša u sebe. Da, ajoj. Da, da. Čekaj, ima vama, ja mislim. Saša, hvati za sub, dobrodošao, gdje si Kristijane, pozdrav. Ne moraš tršati uzeti, ja. Srbijan Gamersu, pozdrav. Tražim onda neko mjesto da se sakrim. Jel čula, Hani? Šta? Uzeti ti ja, ne moraš. A ti iš mi uzeti, nisam čula. Ja, ja. Hajde, hajde, hajde. Ma to je lako, prvo povijem. Dobra nova stara frizura, znaš mene. Čekam. Dobar. Ne! Šta ti je jadna nebila? Udario me sad auto, moram... Evo ti. Imam ja metki, tako ti treba. Ja imam za ovo je. Evo ti i ovo, stani. A imam i ja jedan metkic. Uuu, gej klasa, gej klasa nečija. Aha, aha. Još jedna, još jedna. Uuu, dvije. Ona ja otrča do buda da ostavim nešto u sef, onaj pa dođite pa ćemo da skontamo se plan. Čekaj, gdje onda u hood, jel? Da. Dobro. A sad ću da vidim kod ono staro policiju gdje je bila. O se tamo... A daj piste ovim vanzemaljcima, smijeli se. Aleksa, zovu me. Ja sam prijatelj, sam govara. Bez, pozdrav. Još malo kašelj drži. A kog sad ćemo, za mene vidi. Nema, otišla. Otišla je, nije rekla zbogom. Moramo je govor na poruku.
Da znaš kak sam auto navodio, brate, full. Uja malo fullo. Te ljubio bih dana, s kim se topiš na jastuku, od nelegalnoća tama. E, moja ti, Halo. Tako ti život leti. Halo. Ej. Ma na telefon on priča. Jel ste uzeli maske? Sali, hej. Da. Jasno, jasno. Sam provjeri, jel ima još... Uroš, pozdrav! Neške, šta si mi tužan? He, šta ćemo onaj, ovi ne odgovaraju... Si ima laga u našim očima. Pa ne znam, brate, ako... Ne pa ne znam, to. Ne bi baš sada rizik. Ajmo probat, šta? Ako je event u toku, verovatno nema šta. Pa je li još uvijek u toku? Pa da, ne znam. Da, da. Pa kad završava? Finale sad. Finale! Pjesmaraju na ovom Reddit, ovo je nemoguće. Ma ja sam to po sve pogasio. A ja nemam nikakvo auto, ljudi. A ne znam što da kažem. Pješke. Ja, to mu zove od nekog lokalca. Ajmo, tražiš motor. Bar tri motora, bro. Skup mix. Ajde, nećemo sad stajat, moramo ići, koga jede? Pa šta ćemo, ajde, ne znam. Pa ja prvo motore naš, neka bar tri motora da imam. A nema motora, ja sam tražio. Znaš kad smo tijelo onu pljačka sam tražio, nema. Tražio sa mnom, sam. Evo, pisao mi je vanzemunac Dario, kaže, poslije eventa može. Jebo i event. A ništa, ćemo se mi spremiti... Pa da, tamo da se može, da. Cap, cap, carap, cap, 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 cap. Ništa, kako ćemo... Pozdrav, nisam respirator, ali bih disao za tebe. Kroz kakve lijepe riječi, kakvi upadi za početak i dolazak na stream, jao, jao. Da mi odemo svojim autima, da prijavimo da sam ukradena auta. Ma ja, sva tri auta ukradena, niđe... Pa jebi ga, ako nas ne pofate, ne pofate, ako pofate, i pofate. Jel tu Zika? Da možemo zvati nešto da vam pomogu? Nema ga u grad, zvao sam. A baš kad nam treba njega... Sada idemo dati otkaze. A da pokušamo upalat u... Sad ćemo dati otkaze sa biznisa, koga jebe. U Sandy da pokušamo motor naći koji... Bar dva jebote, bili smo i našli tri komada, ajmo probat. Aj gore, vozi se onda. Aha, ajde. Ajde ti nas vama, smijemo. Zato što sam ti nema, verovao slepo, voleo sam te, lagala si lepo, jao! Ajde, Ani. Ajde, idemo s tim, a? Da, idemo svi četvrno. Ajde, sjedaj. Neću ja vojst, Aj, neću, boga mi nija, ovaj... Ovo je... Ja sam sve nazad, ja sam... Pa šta vam je? Neću, ova pričam na deš. Pa pričam i ja na deš. Ajde, depresiju, sjedaj. Sani, Ani, ja ti na glavi. Ajde, sjedaj. Ajde, vozi. Ti vozi. Brzo, pa ti da vozimo, znači mi... Pa označio sam. Vozi, samo vozi. Veš? Šta neće da up... A... Eto, ne znam ga ni upala. Haha, nema ključ. Ne. Nisi označio. Evo, sad će označio. Eto, vozi tu negdje. Evo, di si. Moramo mi kup neke motore, vrat. Koliko imate para? Eto ja, ti ga na. Ima dosta, ima se dosta. Ja te volim. Pa dobro, za tebe koga. Znam da imaš dosta. A sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti... Evo, sam ja danas slikao, baš ovdje.
Ovde, koga si ubio? Nestala ovde. Da, da nekog lika tamo ucijenio. Idem ja u glavi ona jednu. Brrrr. Ajde, idem i ja, idem i ja. Hoćete i vi po jedno? Ja, idem i ja, idem. Mada. Anja, kakve su to gluposti? Hvala Bogu. Gdje što staje na crveno? Di si omčo? Šučuti, žuri nam se. E, mene policija ne smije pretresti, sam da znate. Da. Šta ne smije? Znači, doživotno ću dobiti ako me pretresi. Au. Pazi, pazi, to ja. Polako. Gruh od zid. Joj, ova, još vozačke nema. Ja, ona a vozi auto. Čus gluposti, ma čus, čus. Pali svjetla. Šta Maji? Pa evo, nema ništa, omčo. Ali zdravlje, zdravlje, bolje neg jučer. Pa lako mi se vraća glas. Nije da me toliko sad zeza grlo. Pijem stalno čaj. Dok je otac bio živ, bio živ. Jao, pa nemoj. Ta je, mislim, najskuplja pjesma na svijetu. Kako si mi ti, omčo, se uslikao za Instagram? Sa Zemuncima, ma ne vjerujem. Nisam se ja nikako susrela s njima. A zezam je grlo jer stalno pričam. Standardno koje tema. Znam, vidim ja, omčo, sve. Moje oči prate. Idemo mi sad pronaći neke motorčiće. Popi malo vode. Ne, ne, kodeks pijem. Kodeksu pijem čaj. Šta svikla? Iz Vikendi. Jel sam ti pokazala Vikendi šalicu kodeks? Jel, honey? Vidi, PUBG. Šta ti? Kaješ? Šta si rekla? Ma ništa, ja, nešto. Nešto popi. Ma ja u glavi pijem tablete. Aha, prijatno. Stevko, di si? Čuj njega prijatno za tablet. Pa da, jedna. Au, daj meni jedna. Znam, desna, znam desna. Da ti je. Šir, šir, mjau, mjau. Ova je uvijek komačica neka nešto, ja ne znam što je s njim. Znaš šta mi je rekao ovaj Aki, pored tebe šta sjedi? Šta? Da mu se mnogo sviđaš. Aki! Jel to je istina? Kad sam ja to rekao? Nemojte, sad izbacim iz kola, ovo. Aki! Kako si, Aki? Evo, nije loše, nije loše. Vidi, vidi, vidi. Će uspjeti večeras ovaj plan? Mora da uspjeti. Kruh od auto. Kol goriva imamo ti, dijete? 97. Dijete. Dobro ti je to, džete. Kisor slep. Vod skroz ravno, ravno dolje i onda ljevo. Skroz dolje i onda ljevo, tamo mora biti gaz, jedan motor. Gaz. Samo snadno evo da nisu zaključani. Gdje? Gru. Pa ovo auto dok krene... Grom ga ubio. Eto, stani, hajde, stani. Hajde, pa tekao izlazite, pucaj, udaraj. Gruni ga sa, udari ga sa autom. Ne, napada, alo, oh. Alo! Momicu ti, rokaj ga! To, to. Rokaj! Mrtav. Joj, izvini! A ne, mene. Svi oprosti! Evo, dobro, dobro. Puc je za nami. Evo ga. Evo ga, evo ga, evo ga. Uuuu. Vrti mi se u glavi. Uf, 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 čus, čus. Mijau. Mijau, mijau. Pis, uf. Pis. Kako mila. Uf. Da se poredite jedan pored drugog finalisti. Uf, finalisti, aj, oj. Jes, ti ma vrti mi se u glavi. Hoćeš neku scenu sa mnom? Brat, sestro, idi ispred, brat. Evo meni.
Ništa, ovako, šta ćemo sad? Moramo se dogovoriti ko je pobjedio. Ne, ne, moramo pa sad moraju. Ne možemo da ga sad... Alo! Svi odjednom odigramo. Čujemo li se? Da! Or ja i ti, neku scenu da nam pravi moć. A kako, reci? Katastrofalno. Hajde! Ne znam, hoće li ti se sviđat? Ti prvi, ja druga. Ja ću ovako da plešem. Kako? Mislim da bi trebali prvo da pojiti. Ovako. Tako. A ti perku. Ne znam ja to. Kako ne znaš, ajde. Ajde, potrudi se. Čeka. Voli ja da perkujem. Imam nož ruku. Pa neću sprljati. Našli smo jedan, Hani je neđa nestala, ne znam. Braco moj. Sad će da dođe. Da nije spuklo u glavu. Ne znam, ne znam, ne znam. Da. Ništa, brat, nisi vidio. Nije, nije, ovo je samo snimano nacionalna televizija. Televizija, brat. A što je ovaj stao ispred kamere? Znate li što je najgore, što je televizija pošla prije pola sata? Samo momci, da znate... Oni su prva dva nastupa. Ja sam tu i za pljačke i za sve... Sve što vam treba. Ništa, to je to, gospodo, doviđenja, idemo mi. Šta doviđenja, pa... Pa ko je pobjedio, ej? Ooooooh. Ja bi ako nađeš nešto, brate. Da. Tu čekam 5 sati! Ajde, ajde, stane pucari, pičku ću. Šedi dolje, gdje sam? Ajmo, vraći se, ajmo, vraći se. Nemojte vi meni, nemojte vi meni ovo ono. Dobar dan. Ajmo, ajmo. Brat moj. Držite vi se, on je organizator. Držimo mi tebi. On je organizator, njega držite. Pa ovo je najgora, najgori super talent. Gdje ćete? Ej, di idete? Ej. Ja mislim da je ovi tvoji jadni nebilo. Ja, slušajte. Pa šta je ovo? Stani stari, tebe ću da prvog tražim, sa pare. Deda, ti pare daj, ajde. Zuki, zuki. Alo, ja nemam ništa sa tim, ja sam evo... Imaš, imaš. Kad ti on... On je glavni organizator. Ko je glavni? Ja sam voditelj. Ja sam samo voditelj. Spusti put oružje, dole. Što se ti kurčiš? Spremi. Spusti oružje. Nemojte, nemojte da se bušimo, ajte. Sad izadi nešto. A šta ćemo sad? Ajmo peki i final, ajmo peki i final. Ajde, ajde. Ajmo, brate. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, da perkuješ. Ajde, finale. Ovo je bilo, sad vidimo reakciju finalistim, odlično. Alo, ovo je ispo. Kakva mi je bila reakcija, jesam li spreman? Ovo je ispo, jes. Ovo je ispo, to je ispo. Ajde tamo. Ajmo, napusti, napusti, ajmo. Brat, čemu negativnost? Doviđenja. Čemu negativnost? Čemu negativnost? Napusti ću daliko, brato, bol. Izašao sam. Prank, prank. Prank, prank. A ovaj što je plesao nije prošao, brat. Chill, chill, chill. Jasper, sad nije prošao, brat. Normalno da nije. Momak, nisi ti prošao, izađi ti. Prevaro, prošao odavde. Plesač, brat, više volim pa jedno mehaniče, brat. Lažu, lažu. Zaspaču ovdje, ajde. Nisi prošao. Lažu nas. Ma igru nas godinama. Zaspaču ovdje čitav dan. Nisi prošao. Ja ga se ne sećam, brat. Ajde ti sa mnom. Ajde sa mnom, idemo u grad. Ko? A piće, ajde. Znači imamo, imamo, imamo... Ovuda, brate. Čekaj, čekaj. Ajde. Završi to, ti si pala. Otkaz. Fire, fire. Znači, šta ćemo sad? Imamo tri kandidata. Aj, a čekaj, završimo. Imamo dva kandidata. Najjači ostaju, najjači ostaju. Pa stani, ima ova plava, ima Dimi... Dimi je pjevao na onu pjesmu. Da. Paradajz, paradajz. Moja je bolja bila. Brat moj. Moj s... Moj pričao viceve i bio još neko, 100%. Kum Armin. Kume. Kume. A moja je skuplja bila od njegovog paradajza. Evo kuma, evo. E, ostavi se vre, kuma. Evo me. Može, ajde. A što si tamo, brat? Dođi vamo kod mene, brat. Idi, idi tamo kod njih, idi, idi. Kako? Dobro, bilo, bilo. Dovodi je brzo! Oko mene je bilo. Da, oko mene je sve bilo. Bačaj tu kameru, jednog i kameru. Sorry, sorry, sorry. Kako to vodiš? Ja! Na opako. Kako da isključim ovaj radio? Ne! Bačaj me! Uviše je kamermana! Samo malo, eh! Tako je. Možeš da pjevaš i bez ruku, ajde. Ne mogu, odvezali si se Petla, ti, Rozi, Zorice. Ne mogu, ne.
Možeš, ajmo Zorka! Skini kameru! Ajde, alo, 300.000, 400, 500 nagrada! 400, 400! Ajde, malo da se zagrije! Padnemo, padnemo! Pa onda ako padnemo, vrtovala nam je, nema rošta. Veliki krug! Ima vaš petoro, ko je sve? Četvoro, ko je sve? Evo, ispred tebe! Pa šta, ko je ovi? Slika ova, gdje ovo gola za ružom. Ovo je veliki krug. Čekaj, nek. Brat moj! Moraju da pjevam, moraju. Čekao sam da... Pičko! Sam ugasila. Mogu li ja? Mogu li da ga ubijem, ođe pred vama? Da vidite kako sam sprema. Bore kad antena desno. Nemoj ti opet, dosad obožija. Ajde, evo neću, jebi se. Ajde, nek ova trojica. Ovo. Brat moj, jedan vic. E, ovo. Jedan vic, brat. Desno, povali sam ga ugasila, ne znam. Ja trebam u žiri da budem ovdje. Na stage, Zorica. Hoće li ovo završiti? Ništa, Zorica, otkada. Ajde, ajde, završimo, ajde više. Ajde, brat, ajde, završavamo. Zorica je valjda u reži. O, brat moj. Finale prenosi. Večer, Markane. Ajde, Zorica, ugasi se, brat. Na stage. Ajde, ajde. Brat moj, ovako, čitam vic, brat. Maxi, Maxi. A stani, brat. Da. A vidiš, sad znam da plešeš, a prije kad sam te pita, ne. O, majko, mila. Čuti, ne smijem tu. Dobro, dobro. Ima. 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 Nema, nema, nema. Nema niko, hajde. A šta će taj zlatni lanac? Šta će mi? Pa treba mi zlato. Volim ja to. Kako se ti zoveš? Duško. Kako se ti zoveš? Duško. Duško Dugouško. Daj, Duško, šuti više, Isusa ti. Pričam ovdje. Pa čuješ se sve šuti. Psss. Polako, brat, ja sam bom situacija. Posle ćemo pričati. Ovako, brat, pričam vic. Drugi svetski rat, brat. A dobro, ali ću naučiti se gasiti. Sam da ih ja se kikam. Sad ću ih ja sve. Kik, kik, kik. Ču da pucam, brat, da se raspalim ovde, brat. Ovako, brat. Nemoj već se zapali jednom scenu. Ko još ima tam gore? Da se raspale, brat. Scena je planula nakon tebe, hajde. Ajde, brat. Dobro. Drugi svetski rat, brat. I onaj Amerikanac prelazi preko Crne Gore i ne stane mu gorivo s avion i padne, brat, dole. I padne, brat, na neku livadu, brat, gleda oko sebe, nema ništa, brat, ni planina, ni ništa, sve ravno. I on, brat, šeta i naiđe na jednu kuću, brat. I gleda preko noć, brat, ugašeno, upaljeno svetlo, brat. Šta ovaj mene sad? Kuću, kuca, brat, udara, viče... Do you speak English? Help! Izgleda da smo nas dvoje nebitni. Šta ste nebitni? Muž i žena u krevet onako stoje, ali ništa ne rade, brat. Šta je, kak je tam mail, pa li nije... I pod Jorgan. I on, brat, kuca, kaže, I go in. I ulazi, brat, ne se vidite. Ja ću se odsudbenje. Šta se dešava? What's up, bro? Oni ništa, brat, ne pričaju. Ovi će, brat, mogu... Can I eat, brat? Jam, jam. I brat ode uzme, pojede im sve, brat. Ode, brat. Can I toilet? Oni ništa, brat. On ode u WC, brat, i sere se, okupa se, sve, brat. I on priđe onom mužu, brat, i kaže, can I fuck, brat? Onaj mu ništa ne viče. Jesmo li zakočili? I ništa, brat, onaj Amerikanac ufati onu ženu, izjebe moj brat. Ti meni. I izlazi Amerikanac, uzme, brat. Dobro, sve sam zakočio. I... Vičana žena. Muž, vidio što nam ju radi on? Če, ha, prva si progovila, idi ugasi svetlo. Ne, nisam gaš. Moram još jedan, alo, ima to final. Super talent, bila sam nastupala, pjevala, gameru. Da sam otišla jer je trebala biti pljačka i onda sam se opet vratila ovdje na finale. Pričam, brat, da ste bilo za interes. Pa ajde, vrijediće, ajde. Ma vredan... Ajde, brat, ako izgubim zbog vica, bit će dobro. Ajde, neki ide sljedeći, brat. Koji sljedeći? Ima sestra samo. Ajde. Pa ima onaj tamo sa brukovi. Gdje je paradajz još? Ajde, paradajz! Ajde, paradajz, ajde. Ajde, paradajz. Izvolite, gospodine Laj. Čuti! Spremio sam jednu pesmicu od gazde Paje. Da je čujete, tako zvana Čkebe Ogradske. Čeee! Može, može. Jel da?
Kad ste spremni, recite mi. Spremni? Kreni. Kameran, da se malo pomeri samo. Jel me svi čujete? Kameran, pomeri se malo. Jel posveće na nekom? To mu ki. Baci, baci. Jel ste spremni? Da. Spremni. Pa kaže. Šta kaže? Maše rukama. Teran. Čekaj da krenemo. Aha. Hajmo, kaže, hajmo. Idemo, oba. Ha, ček, beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normale, ma stvarno nismo normale, stvarno niste normale, stvarno nismo normale. Beogradske, totalno poludele, sebi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normale, stvarno nismo normale, stvarno niste normale, stvarno nismo normale, kažem, ej, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere ili tece, stvarno niste normale. Nismo normalne! No niste normale, stvarno nismo normalne! Kažem, ej, čko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s futricom, eksere ili tece, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Čečko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol to. S ulicom i ekserom? Ajmo! Nije zlo, jeste jebao tekse, vi nikad niste sred ludečke, beogradske. To, ajmo! Čke, beogradske, totalno to poludele, sebi malo rakije, niste normalne, nismo, nismo normalne, Stvarno nismo normalne, te beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, XRL, THC, stvarno niste normalne. Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne, stvarno nismo normalne. Svaka čast. Kuće beogradske. Joj, vrate. Što niste u normale? Taram, još malo. Ajmo. Beogradske, još malo. Ajde. Niste normalne. Stvarno nismo normalne. Čke, beogradske. Beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normale. Stvarno nismo normale. Stvarno niste normale. Stvarno nismo normale. Ej, beogradske. Totalno poludele, sebi malo rakije, eksere il THC, stvarno niste normalne. Bravo. Stvarno, gospodine, pjesmu, normalne. Znate neku drugu, da nije rap, nešto, ja. Da, nešto lagano. E, ljudi, daj pomozit malo vam. Znam, ono, ulever, ulevišće, ulevi, sarica. Znate, ne, ono, dok stojim za šankom, dijelim vično pijam. Znate tu pjesmu? Ko to pjeva, Mrzeći pomalo i sebe i druge. Ajde, to Cesaricu, da ajmo Cesaricu, da znam, Cesaricu. Da eksplodira sve ođe, ajmo. Evo ima Cesarica tamo. Pevaj pesmu Tequila, znaš ono brat? Ne znam brat. Tequila! Jesi, dobro. Ajde, neka iduću počeva posla ako treba. Treći. Hvala, ono me zanjelo, jebi ga. Evo naša prelijepa plavuša. Ko? Ti. Mjau. Mjau. Ja. Koko? A ne ja. Vi? Ja. Aha. Šedi ti si ćela. Ko sad? On ili ja? Ti. A ja. A šta sad? Djevoj koji izlazi. Šta dalje? Da pjevaš, a ne da krištiš nego da pjevaš. A ne mogu više, ošlo grlo od ovog pjevanja. Super final. Ne mogu više. A koju? Za jedan gran zove pa sebe ajde. E ja bi da ti pjevaš umjesto mene, jel može? Ne umijem ja, ajde ti. Ti si ovaj pomoćni. Ajde pjevaj. Ajde. Pjevaj. Ne umijem. Čuj, ajde. Ma, slušam. Nisam ja sam žiri, nisam, ne mogu da nastupam. A šta sad, još trebam pjevat? Ja pjevajte, sad je finale. A imam tremu, trema.
šta je to? Svake noći prije zore, dolazim u njene dvore. Ne, moram da prekinem, iskreno vidim da imate tremu. Ne mogu, ne mogu. Popite glas, molim vas. Ne mogu. Glas. Ma sam malo vam... Moram popit vode. Svake noći prije zore. To deda, to deda. Šta to deda? Dolazim u njene dvore. Ajde, ajde. Hej. Bile dvore, re moje pokore, cilega života. Bravo! Ajmo, dalje, dalje. Cilega života, ja sam ti, ja samo nju. Da njenog srca nađem put. Cilega života, moj tilo je... Kad cviće bez vode... Kad cviće bez vode, da, da, da. Moj dimi jebote život. Dimi, zlatna mriža njenog tila... Nemoj. Ko je to? Prestani. Dušu mi je... Da, zgasite to. Da, ne mogu, ne mogu, predajem se. Ajmo, ajmo, ajmo. Za Beograd, za Beograd. Svi su čuli. Svi su čuli. Ajmo, ajmo. Ja mislim da je vrijeme da se proglasi. Ajde, da se proglasi. Ajde, ajde. Ali ja je soluk između Dimija i... Brat moj, iskreno, da. Teška odluka, majke, nije teško. Ja se predajem, odustajem. Ali sad će finalna Naš borba, kako, brat. Da. Ženska ispada. Znaš kako, brat, kogoda da pobedi, ja dobijam pare. Ništa onda ćemo njoj dat, brat moj. Brat, ja se predajem. Mogli smo stvarno, djevojka, jedina djevojka došla da pokaže Helena. Seksista. Tako. Ja sam to se, što se mene tiče, nema problema, ja, meni to ne smeta ako nam pobedi. Ja da poštujem. Ja sam devojka, brat moj. Brat, šta radiš? Opa, ne, ne, pa šta radiš? Pa šta? Pa šta? Evo ti ruka, ajde, diži. Hvala ti, Dušane. Ja, to ipak nije krivo. Dušan, gentleman. Ajde, glasamo, jel? Gentleman. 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 Ž. Gentlemen. Žiri, ajde da glas. Neka svako da glas i to je tu. Ja, ajde da glas. Žiri, ajde. Evo ti kola. Skote, ja vidim da si ga najbo. Ne mogu pjevat, ljudovi. Ajde. Malo joge. Ajmo, glasamo. Dimi. Popij kolu. Daj ruku, devojko, brat, sestro. Daj ruku. Kako da ti ruku dam? Pa dobro da se taknemo da mi daš glas. Okej, okay, Vaki. Da. Češ ovoga, da. Koga glasuješ? Dimi, Dimi. Pa ne znam, da se odlučim, halo ba. Hvala, sestro, brat. Ne mogu više gledat, ajde. E? Ne mogu više da zadržim bol. Ne pomaže. Tablete, sav alkohol. Ajde sad ozbilja, ozbilja, malo tišine, malo. Ozbilja, tišina. Ajmo iz Twice. Početka. Znači, počinjemo ti s ove strane. Twice. Gospodin i organizator, koji ima dade gledan ti glas. Ajde, ajde, Peki. Bomba. Tu ni u mikro. Ništa. Ja, Hani, rekao sam već prvi put. Hvala. Aha, okej. Okay. To. Gospodin, kolega, Dimi. Ovaj... Gdje je Dimi? Aha, ja. Čekaj, koji okay, je, koji? Okej, okej. A, Twice, brate. Koji je Dimi? Dimi je lijevo, ovaj. Okay, okay. Vaki, Naki, šta vi kažete? On je rekao Dimi je si glu, čovječ. Za Dimi je, okej, okay, okej. Okay. Pa znači, idem polako. Za Dimi je sad, za sad. Gospodica... A teško je, čekaj da razmislim. Nemoj samo dugo razmišljati, ajde, ajde. A ništa, daj mi ovog Dimija, to jest drugog Dimija. Jau! Brat, boj, kako si me to nazvalo, brat. Kojeg Dimija? Drugog Dimija. Jel ja, brat? Koji drugi Dimija? Okay. Brat moj. Brat moj, znači tri Dimija okay. Se takmiče. Ja sam za brat moj. Ne, brat moj. Imam plan, ali sam opet došla ovdje. Ja sam za Dimi. Koji Dimi, brat? Koji Dimi? Ovaj Scott Lee. A, dobro, brat. Scott Lee. Ja dajem
iskreno, nasmijali su me jedan i drugi i zabavili puno. Ma Zorko. Ubica su jako talentovani. Gavra. A da podijelimo pola pola. Više mi se dopalo ovo pjevanje, iskreno. Tako je, tako je. Brat, tvoj pobednik, brat. Ne, očekivano. A da, brat. Brat, ću zagrlit, brat. Pa ne imajmo next next. Pobednik modelu, je Dimi. Zagrli ti mene, brat. Dimi pobednik drugi je, brat. Dimi, šta ima da te kažete? Ja imam jedno što kažem. Ja bi ove pare da dam brat moju ili ovoj tu gospođi. Može, meni ja... O, eto, da, ja sam na socijali, gospođi, na socijali. Može, brate. Ako nije problem. Može. Laže, ajde. Deda, kradeš me tamo stalno. Deda, šta ti sve duplo. Pa. Ajme, maj. Ma ne, deda, ne laži. Jesi čuo ti, Aveli, mene najebo si on? Ajmo, gotovo. Dira, radite to. Ništa, daj pare. Pare. Ajde, pare. Ajde, kaže mi, djevojko, broj računa. Evo, sekunda. Hvala, doviđenja, vidimo se opet. 91, 2, 2, 5, samo da kažem čao, čao, alter ego. Jao, brate, pa ljubim te u to čelo čelavo. Hvala. Ajmo. Čekaj, kako se zoveš? Ja, Peki. A Peki, dobro. Alo, brat moj. Aha, brat. A, broj računa. Što, brat? Pa da ti dam pare. O, brat moj. Di si, mace, legendo? Šta se ne javlja? 01, komandir Dimis, je na dužnosti. Laku nor. O, brat moj, ej! Prepričamo. Šta da pričamo? Ajde, brže, brat. Ajmo, brat. Jesi joj, brat, dojim pari, tebi dam. Ima koga? Jel' neko tu? Ko ste idarko? A gdje je depresiv? Ej, dođu vam, dođu hud. Vidim, poznaješ ovog šefa, dođu hud. Da, ali ja sam ovdje kod arene. Pa dođu hud slobodno. Ko je to? A ko je? Hani. A nisu dobili otkaz, to moram sad sređivati, a ne javlja mi se ovaj, ne znam di je. Je ti u glavi. Alo, mali. Treba li vam prevoz? Pa naravno da treba. Može do glavne. Samo značite tu na GPS. Evo ga. I vežite se. Vežem se. Nemojte da brzo vozite s ovim autom. Ma, zovijeti hani, a je ti u glavi, tako je, Marki. Svaka čast. Za pjevanje, jeli? Da. Ma ja mislim da je to malo bilo namješteno, ali nema veze. Pa šta namješteno? Došli ste do trećeg kruga. Pa mogla sam i pobijediti, ali nema veze. Vidim ja da je to sve korumpirano i namješteno. A Bogu im bila jaka konkurencija. Pa nije baš bila jako. Onaj pjevao Paradise, kakva je to pjesma. Ali znam, ali u finale kako je otpio. Ma, ono. A vas je bilo sramota, vidim ja, trema, ne mogu pustiti glasne žice, ali dobro, bit će bolje. A dobro, jel prvi nastup? Prvi nastup pred ovakvim žirijom, šta da vam kažem. A pa dobro, više sreće drugi put, bit će hvala, opet, uskoro. Hvala na prijevozu, vidimo se. Gospodine mehaničar. Kaki mehaničar? Da. Ajme, jobi ovo auto gore. E,
E. Ko je na kraju osvojio? Ja uzmi ovo, čiji je ovo motor? Ko je na kraju osvojio? Ja da ga uzmem. Uzmi motor taj. Ako nije ničiji, ne znam čiji je motor. Neko... A neće sigurno, neko nije ostavio, nemojte da uzmem. A ni, to je od lokalaca. Ne, ne vjerujem, vidiš kako je. Je, je, od lokalaca je to motor. Čekaj, sigurno ovako, pogledaj mi. Jeste vi, vi ste to htjeli da ukradete, jel? Šta ukrademo? Jel. Koga ukrademo? Pa ide od lokalaca. Nije lala s nama. Odakle ste vi to dobro već, rakija samo, joj, nemam rakije. Evo, gdje vi to maknete, ja ne znam. A ovo naj šerif. A šta sad? Ma nisi, samo sjedni, ajde. S tobom. Pa s kim ćeš drugim? Poznat mi je ovaj BMW. Da. Kiks, pozdrav. A Luciano, pičko. Nije Luciano, nego Luciano. Ma jedi govno. Ona je popio metle. Onaj što sam ga ubio. Aha, a... Ne seri. Ne, ne, što si ga ubio, nego onaj, znaš. Aaaa, koliko? Pistol, mislim da je neko mako ima neku vezu, valjda. Mhm. Te uzmi ovaj motor. E, al... Ja mislim da nije ničiji. Da ne znaš ima li možda mehaničara? Ima, ja mislim. Deda je tu. Priprema se, ozbiljan plan. Kako ti to popraviš? A šta ti kajem? A šta najgore što su me vidjeli ovdje u ovom dijelu areni? To mi je sad najgore. Nema veze, nije, nema veze. A jeboga. Pa mi se zabijamo. Al brat laga. Dimi mi se računar. Jebem u matere. U brate, ali ti me lagaš u mojim očima. I ti meni skačeš, brate. Da. Matija. Dolazite ljudi. Pa gdje si ti? Evo, bio sam umro. Ne znam šta se desilo, mislim da je nekome namjerno od... Sve mogući ovi pa su me revivali, sad sam živ. Ajde u hud, imamo dva tauta. Evo, evo, idemo u hudu. Gdje je ta Hani? Evo je na motoru. Tu sam, tu sam. Aha, evo je. A čekaj, mora ići neko po Akija. Ajde, pogledaj, znate gdje sam ja. Eto me. Ajde, poslušam ti lokaciju. Umane, bavo bio Batman, hajde vozi u mene. Kako idemo sad? Ije, slušajte mi, imate dva auta, jedan je u Tuaregu, jedan je u BMW-u. Čuvajte i tu, idem ja po Akija i onda možemo krenuti u pljačku. Da ti mene, u stvari sam, ja ću ovim burat. E, vi čuvajte, ja idem da tražim neko mjesto. E, ja ću poslije u tvoj motor. Aj, ali pazi, popravi ga, ne znam, ili... Dobar. Dimi mi se računar. Trebamo na ta auto samo pasti. Da sad sigurno pljačka ti banku. E, ne morate da dolazite, ne morate da dolazite. Čuješ, a puši ga je. Uzeo sam taksi. I šta sad, taksi mu hud, jel? Da, da, vozi me taksista. Ma daj, bježi. Vozi će me bježi. Vrlo pametno u hudu. A nemoj, bolan, u hud dolazi taksi. Šta ćemo, šta, gdje idemo sad? Čekaj, čekaj, da vidimo gdje su taoci ovi mrtvi. A šta sa, neću, šta neću, sa pada? Pre negde, pa ću perški elegant. Ne znamo, ćemo dolazi. Banku ili ćemo... A tu je taoc u... iza. Tu je iza. Jesi to ti? Nisam ja, nisam ja. A što ne priča ništa? Oduzeta komunikacija. Au, pa ko je ovo jebac? Pa ja ovog čovjeka znam, ja mislim. A ne znam ovog. Ne znam. Da im ko je drugi. E, dolazi policija kod kuda. Policija? Ma ne, nije kod kuda. Kod ovdje su ona. E, mene kod glavne banke, Aki. Dobro, ajde, sad ću. Alo, alo, stani. Ajde, te gadaj. Stani konju, Aki, jeboga, boga, jeboga. Nemoj, da. Pa ne vozim ja. Pa recimo da staneš, ne voziš ti.
Ništa, ja ne kontam viš. Daj mu govor. Ma znam da trebam staviti masku. Ajde, jedi brzo. Hoćeš jest? Gdje ovog ga izbaci s auta, ima 6 sekundi, sad ja ću. Ajde, ajde, ajde. Vučem iz vozila. Prestanem vuć, hajde malo. Vučem, prestanem vuć, skinulice. Ajde, prvo da malo. E, ruke u zrak, ruke u zrak. Ajde, koč. Stavljam lisice, vučem, stavljam vozilo. Tu bude, nemič se. A ja ti u glavi, glavi. Da je Batman, jovo. Batman. Ani. Reci. Da je drhmu pištolj samo na glav da ga svežem i stavim auto. Da dođu vam. Alo ljudi. Rekao mi je Bog da se javim za 5 minuta, pitao sam za dozvolu za pljačku. A dobro, ajde da smo kaže. Da se javim za 5 minuta. Ovaj 5 puta rekao ispred njega Hani. Eto ti je da. Vučem, stavljamo vozila. Dobro, ne moraš više držati. Samo sam iz GPK-a nešto. Da, da, ispred kuće. Reci srećo, draga. Već. Brate, šta mi govoriš ime 15 puta? Ani sam rekao, ne Hani. Dobro. Ani. Gdje si Anja? Anja. Vid mog BMW-a. A nisam ga ni zaključao, reci. To je moj BMW. Halo, znači, aj sad ovako. Šta ćemo, jel ćemo li Zlataru ili ćemo na Bankonu? Nas sad ima previše, koliko nas ima sad? 2, 4, 5? Dobro, 5 pljačkaša, 2 taoca. Jel može to tako? Kugi, hvati na sabu, dobro došli. Čekaj, nadam, moram da vidim da li može tamo. Gde provjerite. Stavi masku u konjino. Može. Staraš. Pa ova dvojica gledaju. Sjećit će se. Kasno je to. Ja sam Batman, mene boli će. Usta ti ga metnem. Jesi mi zajeban. Ma ja to prednje ovako malo. Ajde ovo dugo sad traje. Malo da mu zatvore razvijem. To mi je najgore. Gruh od zide. Prvo ćete banku, fleku. Ovo, to je ograd. Ja mislim da je bolje bank, ne znam. Ja isto mislim. Tu možete i sa 4 pljačka. Da, Lidija, čerka ti pljačka banka. Pada, Neške, padam opet. Ja nekućemo banku, to je najbolje. A zašto si me ubio? Odakle si ti? Slavonski Brod, Hrvatska, Phantom. What the fuck, kako si? To je bilo. Šta? Au, neko, zvali su ovi 100%. NPC-evi. Pali si, mamu im. Ipak da ja nisam ranio, čekaj bolnicu. Da li smi ovdje dole stoni, a? Ako dođe sad policija, mi smo... Sad će policija da dođe. Gde ja bježim, e? A? Ajde, vozi. Jeste živi? Da, bježimo iz suda. Ovo nije realno, brate, daj šta su ovo uradili. Ko je to napravio? Moraju, brate, napraviti. Koliko nas ima? Pitaju vas konkurac. Pitaju, bogovi. Pet pljačkaša. Ide Dodge, policijski u hudu. Šmo skinit maske, a? Rođi toš. Ja imam da si imam pištolj, tako da... Aleksandar, hvala te na sabu, dobrodošao. Evo što, treći radar. Kažu da njih nema dosta. Dobroveče, Franko. Sad njih nema, a jučer, znači, cijeli pidi. E, Deni, to sam i ja rekla, isto da dođu. Pa pitaj možda u prodavnice ili nešto, ne mora nas 5 pljačkat, pljačkat će nas 3, 4.
Si lajko nije tako je, gejmeru, gejmeru. To. Še retardirani ovi lokalci, bože. To je to, ja mislim. Kurat ću mi sad. Ja nisam pametna šta radit sad. Alo, vrata se natrag. Šta radimo sad? Markiraj ne, put na... Čekam da mi odgovara. GPS. Vi imate još stavce, jel? Ej, šta će biti? Vrate se kude. Idem, pa čekaj skud. Ajmo ljudi, još malo i privodimo kraju stream. Politički dođi da je pravo hudu. Uspijemo, ovo idemo do 600 lajkova i gasimo, GG, još da slajkova. Evoj, evoj. Nek dođu, nek dođu, hajte svi u hod, hajte svi u hod, hajte svi u hod. Nećemo, nastavi naprijed. Ako uđu vam da ih porokamo ko ljudi. Pa kretena. Jem ti singer, au. Gledaj što se voli za policije. Au. Ja pobjegao bolan nogman. Dajte ome hrane. Hrane i vode. Kome treba hrane vode? Crnom BMW-u. Ono tamo. Daj ga izvuc. Znači biti ono će. Ne znam, pitao sam sad 4 pljačkaša, banku ili prodavnicu. GG, tako je Vito. GG. Neće mi neće se na oči, ali mi vino hoće baš. On sa lunci mi kaže toči. Al se vozaju drotovi. Da, vidi koliko ih, šta je ovo. Eto, to je to. Šta je bilo? Sad je vozlo. Ne znam, čekaj. Šefe? A ne znam ga ime. Kažu da se pljačka najavljuje dan ranije, a policajaca trenutno nema. Ne može. Ja bo idem. Ajo. Pa da je najavljeno za Strabango. Kiša, kiša pada satima. Odo se ja presvuću. Ti pre... E, idem ja s tobom, e, di si? Idem ja. Ajde, ajde, ide. Da pusti. Di si, di si? Da li ti mi uređiš? Nema za ništa. Čekaj, aj. Pa kod mene je sjela. Mačkice, mačkice. Pa pobij se. Ko je ovo? Ko, šta? Moja. Ovo je bijelo. Aha, to je. Nemojte, molim vas. Moramo, moramo. Izvinjavam se, moramo. I ja, mrtvi su. Šta je bilo sad? Pa pobrz, stavac. A laži. Ja od se presvuč brže. Ajde. Jao, policija, policija. Aha. Policija, ljudi. Ti mi reći. Pa šta, policija, nismo ništa uradili. Ma joj, pobli dva ta. Ma dobro, ne znaju oni to čuti. Kad sam vozio, kad sam... Nemoj. Čekaj sam da vidim sliku kako je meni to bilo. Šta to, to, Deumic, to, to, da, da. Evo me ovdje dole. Kako je ono bilo, sad sam zavol... E, znate šta, sam tekla, policija je bila tu kod nas. Sad sam ih i uhvatio. Nas je tu četvoro, petara, tako.
Aj vas četvero i to je to. Ave prave, došli su kod nas, a ne glavnice. Bili su tu u policiju. Ne možete malo banku, možete trgovinu naći. Trgovinu, no. Ma neka i druga. Ćemo i porogat, stari. Sutra ćemo, sutra ćemo. Alo, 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 alo. Alo. Može, ti došao. Ne, možda prodavnicu. Aj jebi ga. Ma sutra ćemo najaviti i normalno riješiti. Kako da vratim? Ajde sad, ne znam ja da ćemo ti sutra, znači ako hoćete možemo na četvr prodavnicu. Hajmo ba prodavnicu. No ajmo se bavati ba. A bilo koji naćemo neko. Ono što sam spremila, ne znam kako da... Aj neki samo pošto ona nadeš. I kad ljubav nestane bez draga. Ko? Pa ću upustiti da pregovara. Što da ne? Pa ne pregovara se mi. Pa nego šta nećeš? Tačka će se udati u petmobilu od Poklavija. Ide ga. Kako, ko, ti Kako? Hvala ti na donaciji i pozdrav. Ej, jesam. Ovaj, ajde, idete pljačkat sad ovu... Ipak u me stavu nije bio Batman. Šta ide? Gdje ćemo, koji ćemo prodavati? Trgovno idete pljačkat, pošto se može trgovna sam. Ono što sam ti pokazao, ono dole. A ti ne ideš? No, van ne, bolje. Dobro, Kako, hvala puno na donaciji i po za tebe. I tvoj Ferrari, crveni. Ako nas zustavi roka, išu. Jel ti ideš sama? Da, da, idem. A s čim idemo sad? Ja ću vam prodavnicu, sad ću nema, pa sa kroserima, verovatno. Joj, sad ću past opet, braćo. Evo, vraća se policija, evo, reku me. Evo, vraća se policija, što bi se vratilo? Šta je bilo? Šta je rekao? Tri auto policije. Prošla je policija pored mene. Ganja i nas, mi smo prema paleto B idemo. Ganja i nas. Selenić, hvati na sabotu. Ajde, pomoći nas, onaj na motoru što smo ga ubili, mi ga vidi na motoru. Ona, on rekao. Ali ja njemu kugla pucao. Pored mene nasmejena ti si. Pa kako se on tog može sjećat, brate, ne može... Pa, ajde, znaj. Pa samo na... Ne smijem ja ići, ja ću past, još sam... Jučer završila dva puta u policijskoj... Mesec, to mi se za poslednji sat vremena, ako smo ga... Ne smijem ja ići pljačku. Aga, očigurno se sjećam. Ma nek ide neko drugi umjesto. Nek ide neko umjesto mene ako idete. Zašto? Neću, jučer sam opet bila kod njih. Imao ime na meti. Ma ko? Te ti malo pusti to, aj to kivoki, molim te ga pričaš. Šta kaj? Šta kaješ? Kažem ovo me što mu šušti mikrofon. Ova, žlatna žica. Hvala ti na tome. Pa ne znam, sam dobar naglasak upotrijebila. Ima puno policije, ne smijem ja ići u pljačku. A mora nešto na problem. Sve pričao i Selenic. A kako sam ja rekao Selenic? Selenić, misliš tako? Sa Č? Ubija ljude s krova, to vi, to samo jako mafija. A da, ja moram ljudi... To Helić. Ja moram presvući ono svoju... Di si Aljiću? Au. Ti si još tu, a? A jesam, nisam, slučajno sam izašao, nisam spremio. Ali ja ne znam kako da to spremljeno vratim. Kako misliš da vratiš? Pa di da nađem, ja sam spremila. A ne može. I ja sam spremio. Kako onda, a kakva je to glupost? Glupost, da.
Koje tajne da ne obujem, ne znam. O, panke sunce ti poljubim da obujem. Uf, ove su dobre. Treba sad naći ono staro. Ja sam sebi to uslikao, pa zatim. O, dobar dan, gospodo. Dobro, predvečer. Dobre maske za maske, da. Jes to. Aha. Da, da. Eto ti ga de. U, grom te ubio, ovaj pao. Majstor, moram da niste dobar. Šta mi bi, druže? Zašto ovo mi prikazuje? Ovo mi isto nije jasno. Ne može biti ovdje dok se žensko preslači, šta ti je? Ajde, Keno, pozdrav. Šalim se. Ne znam ona... O, rotacija, rotacija, motor. Aha, čekaj, sad ovo arm smijenjamo, ali tako čeka, je. Čeka. Treba nešto da te stegne. Čeka. Jebo, majko, je njegove korpe, ja mi se čuči, čovjek. Alo. Alo. Sad mi je opet javio sme, mala banka. Hajm na banku. Ali što pre, kažeš što pre. Jaaa. A brate, ajmo organizovati. Kako da namistim da ove? Sada mu kažem, hoćemo sad ili nekom. Ma drugi dan. Ja ne mogu sad. Drugi dan, ja ne mogu sad. A ne možemo sad, već rasuli smo se. Ja bi ne. Drugi dan će. Za vikend. Pa, ajmo. Najav sutra, 21:00. Mala banka, neću Krtina, da učiš malu banku. Meno on je jasno kako namisli. A šta ti misliš tu Monalizu, Kitane? Me čuo. Pa ti nisi normalno. Ne znam da li ću ja moći sutra, najavi ti. Pa F1. Pa... Najavi ti, pa ne znam da li ću ja moći sutra, pa... Da znati. Dobro, ne misli. Ili ti vi bez mene ako ne mogu... Gospođe. E? Pitaju mi ovdje na dešu, kako se zovete na dashboardu? Evo, pitaju me ovdje. Silvija, drago mi je. Pozdrav za tvoj deš. Silvija, pozdrav za tvoj. A tvoje ime? Moje ime je Aki, Lil Aki. Aki. Klošarsko. Šta je klošarsko, alo? A eto ti ga daj. Nemoj me udarat, majmune glup. Jebilo te. Ovo, moj butik, bre. Zašto me stalno stavlja masku ovo, a ja ju skinem 5 puta? Grum. Ajmo. A gdje bi ti išla? Ma ne mogu ovdje biti. E, ja. Ajmo džir po gradu. Džir po gradu, ja. Harek, svati se sad, dobrodošao na stream. Vidim i majice, pa koji... E... Jel to ti voziš? Ma de vidi, jel majica mi poderana naprijed? Nije, nova. A... Ko nova? A jel vozi ti? Nemam vozačku. Ajde, idi položit, molim te. Neću. U inat. A što si tako? Ma ajde, vozi me tamo, idemo krug do PDA da vidim jel ima oni drotova. Ček da popravim auto. Nije ovo moj auto. Blu. Sad će. Gruh. Tuc. Papičulo! A znaš što je glupojedno, kad se odradi pljačka ne smiješ sat vremena izlaziti iz grada. Sat vremena? Uuu. Ja. To je baš dugo. Da. Sveš se sam. Jes. Valjda. Valjda. Šta kao, nema ih toliko puno... Eto ti ga bože. A, dobro. Šta, nema ih toliko? A sinoš svakom uglu bili.
Da, bilo je preko 300%, brate. E, otiću svoj auto. Da, mogao bi ostaviti ovaj da uzmem svoj auto da ga odem ofarbat. Ajde. Jel da ti voziš do mehaničara, što kažeš? Kako god hoćeš. Aj, moj. Uuu, koči, sad koči. Dobre. Mojim očima leti. Eto ti ga dej. Ma neće tebe policija ni zaustav do mehaničarske, vjerujem. Ma joj. Misliš, a? Ma 100%. Ali meni ovo trsa dokonac. Ići ja s tobom, ali ti voziš, meni nešto u glavi. Dobro, vidim. Šta je ovo skupa u ta ovdje? Uuu, neka cura. Ti. Evo je vama desno. Šta ću raditi? Dobar dan. Ima li mehaničar ovdje, ne? Gr, curo. Grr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 r
Hvala cili panđe. Opa, imamo slične patike, jel? Ima e, pa te su na popustu, pa valjdi svi imaju. Ko je? Pa te što imaš, ko ja? To. Svih ima, nemaju ovakve. Ne imaju, a? Kako se zoveš ti, crnka? Ja sam Erika, ti? Erika, drago mi, Hani. O, čao, Hani. Ćao, čao. Lijepo ime. Ona je Hani. Hvala, hvala. Ona je Hani, ona je Hana, jeli? Iskreno, više mi se sviđa Hani. Ono je. Kao! Ajde ti bez komentara što se tebi više sviđa. Oooo. Aha, da, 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 izvini, izvini. Tebi se najviše sviđa je. Aha, aha. Čekaj, čekaj, čekaj. Mora malo, znaš. Ja znam, znam. Tako ti to sa muškarcima. Ma, ja, oni su ti prevrtljivi. Nima lijepo ime. Prevrtljivi, prevrtljivi. Prevrtljivo, jes, da. Sam vidim što je ovo. Kako je, pljaški. Oho. Ne mogu uzeti od vas koliko... Evo, uzmite slobodno. Ali si ih naslago. Ja vas nisam vidio. Jel ti to šta poklanjaš? Poklanjam. Poklanja, ali meni. Pa evo, pokloni crnki. Koji ćeš ti vam, aj biram. Halo, ej. Evo čekaj, moram više. Aj čivam, aj čivam. Aj ljubav, koji ćeš? Aj. Ja ga... Nemam para, sad sigurno. Slušajte, reci sad, zvali sa zemom. Jooj, pa mi za film u gradu. Hoće reket. Hoće da se nađemo gore u hotelu. Malo se ti šušao na jednom. Da. Da, onaj propali. Pa idemo mi njih porukat. Aj jebote. Ma neka, ma de da ih hrosim. Aki, ajde, lako novi, kako su saznali, znaš kako su saznali da si tu? Pa, da ti kajem pitao me Bog ovde, brate. Bogat. Pa, verovatno, ali ajde sad, nema veze. A ne, na Twitteru je pisao. Ma ništa, idemo se porukat, boli nas kurac. Meni izved Tuarega, Tuarega, a ti uzmi sebe ono, brzo ono, staro. Hajde. Umre čovjek ovdje. Uđi ovo, novi zove se Patrik. Kako? Aha, nije bobo dalo. Keneza, pozdrav. Šta ja? Afa. Šta se čekaj u zeleno? Hajde, depresiv. E. Hajde. Moramo nešto obaviti. A ideš, aha. O, dobro, dobro, ajde, ajde. Pametno, pametno. Kenza, oprosti, molim te, Kenza. Keri me pozdrav, Kenza ubi neko.
E, čekajte mene, brate, stani. Stavljao sam ove bitne stvari u auto iz... Ko je sa crvenim Audijem? Ne znam, nisam. Ja sam. A ti si odakle to? Čekaj li mene, čekaj. Gdje si ti? Evo garaži, Mercedes. Aha. Dobro večer. Dobro večer, dobro večer. Ste i mehaničar? Jesam, jesam. Šta treba? Može farbanje jedno. Normalno da može. Pa čuo sam da je danas 50% popusta ovdje u vašoj mehaničarskoj. Dobro, a možemo mi sjeći svi u jednog Touareg, on neće vidjeti kad prilazim jako popusti. Loši, aj ovo. Šta treba, koja boja? A ona, baby roze. Neće se popriju. Ma jebiš gostav ga, hajde sada. Sad će da vidimo. Ovako nešto. Malo si... to, ta. Ova. Ta. Ona vam je 30.000. Može, piši, odmah, ajde. Dobro, dalje. Ništa, to je to. Presijavanje ovo nećete. Pa koliko to je presijavanje? Sad ćemo da vidimo, samo sekunda. Presijavanje je 20. Može, piši. Pa koje ćete? To presijavanje, ostaje. Pa stavno da ti pišem. A ne znam kakih ima, to je dobro prvo što si stavio. Pa to je i bilo. Pa ostavi to. Ajde, to je to, ajde, samo piši. Beži, kolega. A čekaj, LED svjetla su stavljena možda, ili kako? Nisu. Aj, to mi. Dobre, nisam napisao, sad ću imam. Evo, gledaj. Ne znam, koja bi išla najbolje? Ona su 60.000. Pa ali može 30% popusta. To ti je ukupno 90. Može, piši. Jel, ne vidim da svijetle. Svijetle kako ne vidim, evo upalit ću te. Aj, upali. Momak u crnom. Ja ću ga popraviti. Dođi, šeći. Čekaj. Beži, kolega. Evo, popravlja motor. Stani, da ti jedan. Ja sam vrhunski majstor, ja to odmah u sekundu. A beži majstora, ti računaj dobiješ. A nije, vidi, puši se još iza. Ajde, piši. To je auspuh. Ne, daj mi, ja ću. E, ali može nešto iz auspuha onako, naš, dim neki. E, to ostavi. Može, samo iz guma. A, iz guma, ajde vidi, ali može iz guma. A sad čekaj sekundu. Evo, kolegac. Ajde. Kako se vi zovete gospodine u crnom? Ja, kjako je. Drago mi, kako je. Hani. Drago mi je što ste osvojili treće mjesto. Joj, ne spominje mi to, nemoj, molim te. Jes da ste se malo izblamirali, ali... Pa, bit će bolje. Koji vas ste roze? Ne bi roza, čekaj, ajde. Isto ovo ko što je na autu, jel? Ne, ali može bijelo? Može. Ajde, da vidim. 20.000 je to. Aj, piši. Ajde, će se još nešto? Ništa, ali gdje da vidim tu boju? A ovo moramo ispred onda. Ajde. Mislim da gospodica mora prvo da plati pa... Platiš, ne brinite. Piši, a vi tu radite, gospodine. Ne to nego, ne to nego prethodni račun. Au, jes, vi zvoni. Aha, evo, sekunda. Ček, samo da ti napišem. Plaćeno. I ovo i ovo. E sad joj mora staviti, nije se sačuvao. Da, nije se sačuvao. Sad jeste, sad. Ajde. Čekaj. Novi su, pa. Brate, to je crno. Pa kod mene je belo, u mojim očima. Kod mene je crno, aj opet. A ti stavio neonke. Nisam, taj smog, nisam lud. Neon stavio. Nisam čovječe, ma nisam stavio se taj smog, nisam lud, kod mene je beo, bro. Rekla sam i neonke da budu bijele, ali ovaj... Stani, aj ja. Ajde, brate, ja ti kažem, kod mene je belo, ja ti... Pozdrav, divizio. Nisam lud, brate, budu se slovi. Kod nas je crno. Idi, vidi, brate. Kod mene je belo, ajde, vidi. Belo, kod mene... Aj, ovaj mehaničar. Nije bre, kod mene je belo, nemoj me nervirat. Šta vam treba, gospođice? Onaj dim iz guma vam je crn. Kod mene. Eto. Njem treba dati otkaz. Ej, evi ga. Svatko ovdje radi, stvarno svatko. A novi si.
A šta novi, kako su prošli natječaj? Sad ću vam je to da pogledam. Aj. Ode. U mojim očima... E, meni je sad žuto. I meni isto. E, bravo. Ajoj, onda nije nešto u redu. Ništa, probaj stavi onda jedino roze da ti stavi. Ma, ostavi crno onda, crno i gotovo. Bez tebe ostavi. Dok se ne sredi, kako moćno izgleda. Nije bilo. Pa, kod nas je crno bilo. Šuti. Belo. Jel mi dobro izgleda auto? Bomba, samo ja imam lepše. Šta kažeš? Bomba, ali imam ja ovako, ali samo lepši. Crni, mislim da mu je bolje stoji. Pa dobro, ali ja sam žensko. Na njega. A, dobro. A, vi žene, vas da ste bile posebne. Tako je. Alo, Karlo. Si deltonista. Hoćeš pink da ti stavim? Ne bi pink, stavi crno. Evo, stavljeno je, samo da vidim, može li to raditi? Ajde, izvuci. Sad ćemo da vidim. A čime se vi bavite, pa vozite ovako? Hoću ti gore ko kerozin, i hoću noć da te vozim, i samo čekam bebe voziv. Pa da ostanemo sami, da ga ostanemo sami, jer ću gore po kerozin. Šta kažete, gospod? Ja vamo nešto. Feed! E, to, nice. Može, kupljeno. Sramota. Kupljeno. Znači, mi se vi bavite, pa imate ovakva... Prevozim novac. Pa, vi uzmete malo nešto od tog novca, a? Pa, malo sa strane, kad nešto ostane onako izvan obračuna, znate. Nema gdje, pa onda sebi u džep. Pa izgleda neka torba ostane, a? Da, skuplja se u kasicu, prasicu. Ima li mjesto za mene? Pa biće, možemo se sve dogovoriti, nije problem. On bi još i mjesta čovjeka, Jel ovo račun pišeš? Ajde, ostavi se ti gluposti, kakva je... balkanska mafija, kakve PM, ajde PUBG. Joj, Fidel, mi vjeruješ da mi je dosadio PUBG? Ovo mi je sad zanimljivije, ovdje se malo smijem, zezam. Ništa, ajde, hvala puno. Prijatno. Hvala ti, Fid, na donaciji. Ali bit će i PUBG-a, polako, dok se opet ovo malo izigramo ovoga. PUBG-u se uvijek vraća. Šta radiš? Probam nešto. Dobar. Zaspo si, mene trzna donacija koliko je glasa. Može li? Šta mi radiš to s autom jedno? Može li ove? Ajde mi naplaćuj to. Kakav glas? Kako on to... radi? Jel to pa nama počne? Pročitaj naslov. Ne bi rozno ono da se bude u roza, bolje bijelo led svjetlo. Kaže Fid, aj PUBG, a on nikad ne igra sa mnom. Ja ga zovem, on kaže ne može. E, Fid. V.I.S. V? Trebam ja u isto vrijeme držati tri tipke. A neće, ja držim voice i neće. Evo, sad doće. A vi koliko mu treba dugo? Lepo, komo je to je Panama, tata.
Ja mislim ljubi da, koliko je sati sad? Pola 11. Neka opet policija ovdje. Guys, that's so nice. Hey, someone fall asleep up there? Ajde, zeleno. Maci, bila sam ona igrala Among Us, ali nema neke dobre ekipe za taj Among Us. A ne mogu ti baš sad igrati u zadnje vrijeme jer me grlo zeza. Kako se niko ne čuje? Kako misliš kako se niko ne čuje? I ovo je zanimljivo, ja krenem igrat GTA, ljudi me ispituju kad će PUBG, krenem igrat PUBG, kad će GTA. Nikako potrefit da svima odgovara. Hoće li bit neki RP s Galom? Vi bi samo Galu, mene i Galu, a? Biće polako, pa ne može sve u jednom danu. I je tamo dok se grlo poravi, tako je. Idi kod Gale. E, imam još jedan auto. Brate. Samo mafijamo. Folcika, tako je. Pozdrav. Reč. Treba mi još imicu. Treba mi još imicu da riješim ono od jučera, ali ga nema. Nema ga, ništa. Izgleda da imaju drugog posla, ja ću ljudi privesti ovo kraju, tako da, dok ne dobijem još i Micoa, ne možemo riješiti neke stvari. A daj me, nemoj zezat.
Žuriš li ti? Stani. Dobro veće. Dobro veće. Možem samo osigurat vozilo i spust prozor. Evo, napustit ću zil. Jer mi je vruć. Dobro, ajde. Možeš mi dati svoju ličnu vozačku. Ličnu vozačku, sekundu. Jao. Jel zna zašto je zaustavljena uopće? Prošla kroz crveno, jel tako? Još. Pa, prešla u drugu traku. Prelazak preko pune linije i dole ono supretan smjer. Joj, oprostite gospodine, žurila sam, žurim mm-hmm. Mislim, znam da je to problem, ali napišite kaznu, nema veze, ajde, platit ćemo. Jel ovo vaš auto? A moje, nek čiji će biti. Mm-hmm. A vozačka, ja još čekam vozačka. To ne gospodja što je trebala malo pre. Eee, da, ste vi tamo bili? Da. Uu, ja sam bio sa onaj brat moj. A vi ste bili s njim? Da. I jeste vidjeli, jel namješteno sve? Ma namješteno, naravno. 100%, to i ja kažem, on je pjeva nekog paradajza i pobjedi. Si čuo to, a? A šta vi, momci? Ništa. Ništa, znam da sam pogriješila, evo, priznajem se. Vozačka. Vozačka, sekunda. Sve nešto skriči s te ime. Evo, izvoli. Mm-hmm. Šta izvoli? Pa pokazala sam. Jesi. Znači, nemaš vozačke, jel tako? Joj, vidi, ostala u drugom autu. Ostala mm-hmm. u drugom autu, oprosti, molim te. Na drugom kraju grada ostala vozačka u drugom autu. Ništa, sad ćemo mi provjeriti imaš li vozačku. A ne znam baš ili možete to pregledati jer je ta vozačka iz Europe. Ime i prezime. Hani Limunović. A taj je brat za vozačku na po. Gotovo. Ostala nisam prevela te dokumente, znaš. A ne vjerujem. Ste uspjeli pronaći? Imaš licencu za oružje. E, to sam da baš neki dan riješila. A vozačku čekam da prevedu jer je europska. Ovo je tvoje auto. Pa moj, nego čije, evo provjerite. Ajde. Ne znam čiji će drugi bit. Luka, pozdrav. Moj, šta ću ja? Tvoje. Ništa onda, auto ne zapljenjivati, sam dostali tamo u garažu. A sad, ali ja ću napisat. A rekao da je neko skuplja auto, sigurno bi ga zapljenio, a? Ma ne, pošto ovdje ga raža. Sigurno. 100%. Joj, ajde nek vam bude na vašu riječ. Napisaš ti kaznu samo za vozačku dozvolu, ovo će oprostiti. Ma spor je taj proces, ne znam što da vam kažem, sutra moram ujutro ići kod njih da vidim ili to riješeno, ne znam, evo čekam danima nikako da se to riješi. I taj sustav i sve nikako ne rade kako treba. I šta, evo jedna kazna. I da vidim. Dobro je, evo, odmah ću ja platiti, hvala vam puno. Ajde. Morat ću vam ja odući auto tamo u garažu, pošto vi nemate vozačke. Aha, može. Može. Bravo, Roko! Ne može ga vratiti. Gdje si Marko? Jel ga ja trebam parkirati? Aha, evo sekunda. Evo gospod. Spremili smo ga, neću ja više sjedati u nijedno auto. Dobro, nabavi tu vozačku i... A čekam, šta da vam kažem, čekam, a moram se, znaš, prevest nekako u ovom gradu. Šta da vam kažem, ne znam li ima gdje kupit bicikli? Ne znam. Zanimljivo. Morat ću pogledat. Ništa, hvala vam sve jedno na razumijevanju. Hvala, dženja. Dođenja. Pa, brate, ovaj me uhatio. GG, Roko, čestitam ti.
A to je neki turnir, kako li, šta li, ne pratim ti ja to baš. Ma nisam, Marko, mafijamo. Mafijamo. Mafijamo, mafijamo. Čekaj još da vidimo ovoga šta su riješili i onda ćemo napustiti grad. Hoće li biti kakvog PUBG-a? Neće danas, nažalost danas neće biti PUBG-a. Mariofile, pozdrav, dobrodošao. Godine su samo broj. Kako tako sjedi? Ništa, čekamo ga tu. Vidi policije što radi. Opa, Roko, znači, veselo, nice, nice. Kad će biti, što radi ova policija, pa ne znam kad će biti jer sad mi se trenutno igra GTA ovih dana, zato ga igram. Al malo Morgan ćemo usvojiti. Pa nema veze, treba se boriti, treba probati sve. Pola 11, huhu. Gdje je on, ajde. Je li ovo on? Hola, amigo. Hej. Di si? Halo. Ne čuješ se. Di si? Hola. Evo me u butik vama. Prestatim se. Ajde, sjedimo ispred glavne na ulici. Aj požuri. A šta si na ulici? A šta ću, ne pitaj, imam ti nešto za reći. Aj sam. Ajde, sam da se obučem brzo. Aj, kis. Sama kalis na vetru, sama na ovom svetu. To. Ništa, čekamo ga da vidim šta su oni napravili, ja da mu kažem isto za ovu kaznu. Ja, ali više nemam kazne od zakažnjavanje službenog lica. Ne kužim kako ta kazna nije ostala. Šta je parazitu? Šta je parazitu? Ne mogu, parazitu ne mogu baš. Andreja, draga, nisam još malo grlo. Još malo. Sad ću si ja neki napraviti čaj kad završim ovo i lagano u krpice. Hoće sutra stream bit, ne znam, vidjet ću kako budem s vremenom. Nisam platila onu kaznu, nisam htjela platiti 1500 kuna što sam dobila za kažnjavanje službenog lica. To nisam htjela platiti jer imamo neriješene račune. Tako sve je prolazno. Vidi ovaj što ulječe. Ni na drogama, ni u belim sobama. Thank you.
Šta ne javljam se, di se ne javljam? Roku, ja ćemo zajedno pićaj. Da sam narkoman, neka misle šta god hoće. Jel ne smijem sjediti? Ma vi to i ja isto, ali evo, još malo i gasim, neću. Max do 11. Pa ne pišeš poruke od... Bokile, ne kužim, šta? Pojasni mi, nije mi jasno. Za šta? Ne kontam. A baš ko neka ženska se preslači duže od mene. Bokle, znam da iz... Znam. Pa Bokile, di si, ja misla ti mene zvat, nema te niđa danas. Di si mi, Igonja moj? Znaš da sam tu, bila sam u nekim poslovima. Znam da je iz GTA. A vi, žene, vi, si... Pa tako je, Bokile, tako je, nekako će drugačije biti. Migonja, hvatam tvoje pusice, šaljem i ja tebi. Mig, kako si mi, Migonja moj, jesi mi dobar? Ja njega moram nazvat. Pa brate, di si ti? Pa ti, Korinik, neka ženska. Pa trčao sam skroz od bolnice. Pa koliko se oblačio? Jebi ga, izvini. Šta sjediš ti tu na podu? A malo da glavu razbistrim. Na šta? Zuj ti. Šta? E, zaustavila me policija ovdje ispred glavne. Jel sad zuji mi? A? Jel mi sad zuji? Malo. Jebim ga ja, ajde reći što je bilo. Uglavnom, zaustavila me policija ovdje ispred glavne. Dobro. I, normalno, jel imaš vozačku? Jel imaš vozačku? A znaš šta, sve sreće, pa ja sam bila u onom fići, nisam bila u Erosmici. Kaže on kao, neću ti sad zapljeniti zato što je tu u garaži, a rekao, a jela, da je neki skuplji, onda bi ga sigurno zapljenio. Kao, ovog ni ne gleda, znaš. Sva sreća. Sad sjedamo i idemo polagat. Neću, ne, nema Učeš. Teorije. Napisao mi je kaznu opet 2,5, ja sam odmah platila. Rekao, izvoli, ali položit nikad neću. Kažem, ne ja zanima njemu, me, ideš polagat. Ajmo. Neću, slušaj. Kažem, ja njemu, ja sam, imam europsku, znaš, vozačku. Rekao, čekam papire da prevedu. Rekao, nikako prevez, dug proces. Znači, čekam. Kaže, on, ajde što prije to riješi. Rekao, potrudit ću se. Ko su ovi momci? Trebalo vam nešto, dečki? Imam ništa, samo prolaz. Recite, momci. Kone? Tu smo. Ova iz hodnika. Šta? Ništa, ajmo polagat, vamo dolazi. Neću, ne, moram ići spavat, boli me glava. Ne. Molim te. Neću. Nema šanse. Vozim se bez vozačke cijeli svoj život. Nema šanse. Nećeš. Laku noć, Logi Gamer, idem i ja sad, hvala što si bio na streamu. Neću, idem spavat. Ne. Da. Neću, šta policija ova, kakvi poslovi. E, daj mi reci da, dođu vam, ne možemo tu pričat, dođu vam. Ajde. E. Kako sam se dobro obukao, reci. Šta ste rješavali ono, gdje si bio? A ne znam, ne sjećam se. To nije dobro. Da. To mi se nimalo ne sviđa. Jepika. A vi što ovaj fičo juri kraj policijskog i on ništa? Ajde ovaj, idemo. Di?
polagat. Ne, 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 ne. Ja ti sada... Ha, ne radi. La, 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 la. Aha. Ja mislim. Ne trza. Ne trza, Grom ga ubio mrtvi, nema veze. E, ovaj, ja ti idem spavat sad. A ne. A ne, ne mogu, naporan mi je dan, bio ovi policajci me, znači izbaca iz takta, ne mogu ti opisat, e, ludim, ludim. Ali položit nikad neću. Sutra ima da polažeš. Ja svi ti u zoricu možda. Ja ti dam 100 kak ako sutra položiš. Neš polagat. Jesi vidio zoricu? Nisam, nisam. Ništa, ja odu spavat, a mi se sutra ujutro čujemo, ali može kad svane ovaj dan? Ne. Da, tak da, si da. Rekla jučer da ćeš ujutro doći, a nije te bilo a jutro. A spavala, uvijek me prevari. Uvijek me prevari to jutro. Zaspem katop. Ništa, kjot, idem. Kjot. Mi se čujemo. Ajde, imaš moj broj, pa se čujemo. Ajde, lako noć, ajde, ajde, noć, noć. Kis, kis. Andreja, draga, ne vjerujem, jer nemam baš vremena da to... Zato. Neću polagat. Lako noć, volite tvoje miljeni mod. Vito, hvala što si bio na streamu, laka i ugodna noć tebi. Ljudi, ja izlazim sa servera. Dosta igre za danas. Gameru, hvala ti na sabu, dobrodošao na stream. A i Roko, evo i Roko ide spavat, svi mi idu spavat. Ljudovi moji, hvala svima što ste bili na streamu. Odmorit ću se, odmorit ću se, moram se sutra probuditi u... Da ne kažem koliko. Želim ti, Roko, svu sreću sutra. Da prođete dalje. Ljudi, lajko nije lajkao sub, tko se nije sabao. Pa 3 sata lajvamo, dosta. Brzo mi je vrijeme i prošlo. Ej, ej. Laku noć svima. Laku noć Maci, laku noć Marko. Migonja šalje mi, a tebi pusu, nadam se da će proći to prije. Neške, Neške, a mene još poželite laku noć. Jel Neške? A? Laku noć, Blue. Ako ti me nećeš poželiti jednu pjesmu, sad ću ti ja poželiti ja tebi. Samo dok ju nađem. A gdje mi je sad? Ne! Ozbiljno! Ja ne vjerujem. Znači, Neške, ako ti nećeš mene, evo ja tebi hoću. Evo ti, Neške, vraćam duplo. Za dušu sam te zašio i dugo plašio. Milane, pozdrav. Te ne izgubim. Ali na kraju puko je te konac sudbine. Oprosti ćeš za ovo. Minut po minut. Idu godine, ko stare novine, živim svaki dan. Ki dan, ću spriči se. Moje lice, znam da gubi vice. Pa kaže. Ajmo! Ajmo! Sa tužna raduješ. Daruješ da mu budu lek. Kod srca onaj osmeh tvoj što sklonio je moj sa lica. Slušaj sad, Neške.
Žuvek, srce krene pješice tvoje ulice i tako svaku noć sprača. Ali nada kako stari propada iz tvoga sećanja ću biti izbrisan. Pa kaže ajmo Neške. Laku noć ti još poželim svaku noć i kad nisi moja ti lepo sanja ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom uzdiše, ali jedno znam ko te voli najviše. Ajmo! Laku noć ti još poželim svaku noć i kad nisi moja ti lepo sanja ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom uzdiše, ali jedno znam ko te voli najviše. Ne pomaže više ništa. Ali ovaj dio kad krene, ne grmi čet, ne kleti, pa kaže. Laku noć ti još poželim svaku noć, i kad nisi moja ti, lepo sanje ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom. Migonja, volim ja tebe, a volim i ovog Nešketa. Te voli najviše. Što sam te zašio. Jao. Ljudi moji, hvala vam na svemu. Volim vas. Vidimo se, ne znam, sutra, ali vidimo prek sutra. Pravim da sutra biće prek sutra. Nije mi stigla notifikacija. Kako nije stigla? Baš su bezobrazni. Ljudovi, hvala na svemu, hvala na savojima, hvala na donacijama, hvala na lajkovima. Viđamo se, večeras je bila isto dobra priča, nadam se da će sljedeći stream biti još bolja. Tako da...